Moj današnji gost u Pojačalu je Goran S. Milovanović, koga možda znate sa LinkedIna, a ako ga znate, on je onaj čovjek koji prethodnih, pa dosta godina, priča o nauci o podacima, odnosno data science-u i o tome kako podatke možemo da koristimo da bismo donosili bolje poslovne odluke. Čovjek koji je doktorirao psihologiju, koji se bavio psihologijom i akademski i koji je shvatio da to sve što je naučio zapravo njega ne vodi ka nekim specijalizacijama u psihologiji, već ka nečemu što danas zovemo kognitivnim naukama, što on u tom trenutku nije imao na jednom mestu gde da nauči, pa je išao na razne strane i sa raznih mesta sakupljao interesantne stvari koje su na kraju formirale ovaj korpus znanja koji ima danas i koji mu omogućava da radi neverovatne projekte i da dobro živi i bude srećan sa onim što radi i da stalno nalazi nove stvari koje ga inspirišu i motivišu da i dalje uči nešto novo. Uživajte u epizodi. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike u superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Kompanija Orion Telekom bavi se pored usluga internet provajdera i sistem integracija. Naša ponuda obuhvata širok spektar poslovnih rešenja od brzog optičkog i Wi-Fi interneta, cloud usluga, zaštita podataka, data centra do IT održavanja, infrastrukture za električne punjače i mnogih drugih usluga. Mi smo tu da unapredimo vaš poslovni uspeh. Orion e-mobility pruža kompletno rešenje za pametne punjače za električna vozila koji se mogu instalirati za kućnu, korporativnu i ugostiteljsku upotrebu, kao i u lokalnim zajednicama, putevima i javnim parking prostorima. Punjači se kreću od 22 kW do 400 kW, nudeći i DC i AC opcije. Rade preko Orion e-mobility platforme za praćenje i naplatu. Tehnička podrška je dostupna 24/7. Budućnost je električna, a mi imamo rešenje. Za više informacije pozovite 011-410-0044 ili pišite na emobility@oriontelekom.rs. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naše mreže. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našemreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Veliko mi je zadovoljstvo da danas imam priliku da ugostim čoveka koji ima karijeru koja se proteže skoro 30 godina ako zakačimo i one akademske dane, ali koji se već dobrih 20 godina bavi nečim što mi ovde nemamo, a u civilizaciji postoji i zove se kognitivne nauke. Kod nas to možeš da skupiš samo ako si dovoljno blesav da ideš na gomilu različitih mesta i sakupiš ono što ti treba, ali ljudi ga najviše znaju po tome što je on onaj koji uzima gomilu podataka i sa njima pokušava da uradi nešto pametno, kroz data kolektiv, kroz mašineri, kroz udruženje profesionalaca koji se bave podacima. Goran S. Milovanović, dobro mi došao. Hvala najlepše. Da ne zaboravimo, trenutno u svojoj osnovnoj afilijaciji Lead Data Scientist u Smart Octa, start-upu koji je nekad bio naš content agency, koji je pokrenuo još jedan od svojih prijatelja i gostiju, Dejan Nikolić. Upravo sam pre neko vremena pogledao tu epizodu sa njim i rekapitulirao još jednu tu istoriju koja mi je prepričana, bila 300 puta iz drugi prve ruke. Tvoja karijera je potpuno neverovatna u smislu kuda se sve kretala i koje rukavce je zalazila da bi ti dolazio do nekih znanja koje su ti kasnije trebalo, odnosno koje si shvatio da ti trebaju, ali morao si da nađeš nestandardne načine da dođeš do njih, ali ovi razgovori uvek počinju na isti način, počinju manč melo pitanjem, šta si teo da budeš kad porasteš? To je
naravno znajući da je to prvo pitanje, vrtio sam to u glavi. Ne, naravno, tražići odgovor, zato što ja mislim da ga svi ljudi negde znaju i negde mogu to da izgenerišu i sete se šta su bile te prve neke inspiracije, prva neka interesovanja, prvi pokretači njihovom životu. Ali pitajući sebe u stvari koja je priča, kako da je zapravo stavim ispričam i gledaj ovako, to mora da je bila neka 79. ili 1980. godina. I počelo je u igri i u razgovoru sa mojom majkom Milicom Milovanović, uvek se te stvari desi tu negde u tim najbližim, najprisnijim odnosima. A sa porodicom sam tada živeo u Rimu, u Italiji, otac je bio na diplomatskoj službi. Tadašnje SFRJ je bio vojni ataše u Rimu. I bila je to jedna velika kuhinja koja je uključivala i trpezariju. Mama se bavila klasičnim poslom, super je diplomatiji, u tom momentu igrala ulogu domaćice. Spremala nešto, kuvala, a ja sam se motao tu naokolo, praveći od garderobe koju sam imao sebi i uz dodatke različitih stvari koje sam nalazio po kući, po stanu, kombinezone koji bi odgovarali u mojoj mašti zapravo junacima prvih zapravo japanskih TV produkcija anima. To je bilo vreme kad je, su italijanske deca, pa ja s njime sam išao sa njim u obdanište, to je, ja sam završio koliko, 2-3 godine sam bio u italijanskom obdaništu javno, bez obzira što je to bila diplomatija, moji su hteli da budem deo te kulture i su danas vrlo zahvalan na tome. Isto kao što sam završio prvi razred osnovne s njim u javnoj školi. Tad su italijanske novine bile pune pedagoških rasprava i javne rasprave oko toga ne možemo decu da odvojimo od televizora, jer su stigli Goldrake, Mazinger Z, tada na italijanskom bio Mazinger, čuveni prvi, jeli, uf, robot i tako dalje. I naravno ja sam bio dete koji si mogu da odvojiš od toga jednog prastorog grunting televizora, kog se sećam, gledajući te stvari, jel, kako se neki avangardni naučno-tehnološki centri underground na planeti Zemlji prave kontakte sa vanzemaljskim civilizacijama koji su naravno zbog dramskog zapleta malevolentne i kako sad research projekti, ljudi koji se blenduju sa robotima i tako dalje pružaju otpor ove planete. Sa to su te daš, herojske inspiracije koje naravno uvek kao arhetipske priče pokreću ljude, kamoli, znaš, decu. I u toj igri, u tom tako zamlačivanju, svemu tome gde vrtiš u mašti i simuliraš stvari koje dobijaš kroz taj medij i taj početak, kažem, te vrste kulture, kažem, izazivalo zabrinutost italijanske javnosti, kroz rasprave bilo da isklonite decu televizora, mislim, ja, pa sam ja bio jedan od tih malih frikova kome su gasili TV. E tada se sećam da je u toj nekoj igri i razgovoru mama mene pitala to pitanje koje sam i ti pitao sad, jel? Kaže, šta bi ti bio kad porasteš? Kako god je to bilo formulisano, jel? Jer to napominje mi, kao psiholog, moja osnovna vokacija, obrazovanje, kognitivni psiholog, i ja sam proveo zapravo zaista decenije u akademskom proučavanju raznih stvari, ali između ostalog i ljudskog pamćenja, i svi treba da budemo svesni jedne stvari, a to je ta naša rana sećanja, ona su veoma podložna konfabulacijama sa vremenom. Kako je to objektivno izgledalo tada, a kako mi se danas toga sećamo i koji je narativ u glavi, ne mora da bude sve isto. Mi volimo da romantizujemo lepe stvari. To je tako, jel. I razne tu sad postoje priče šta naša memorija zapravo radi da bi održala sad ovakav narativ, ovakav identitet. Negde pokušala da rase i rekao ovo je bitno, ovo nije bitno i tako dalje, su emocije izuzetno bitne, mislim, u tom putu. Kako god je to tako bilo formulisano, ja znam samo da se sigurno sećam tih elementarnih faktornih stvari, dogodilo se u kuhinji, dogodilo se s mojom majkom i sećam se da sam ja tu izigravao ne znam kog super heroja na montiran sa ne znam čime, vjerojatno plastičnim mačem nešto i tako dalje. I znam da ona te postavlja to pitanje, ok, kao, ne znam odakle je to došlo njoj u glavu, koji si nekad razmišljao o tome kao šta bi. I sećam se mog prvog odgovora. Jeli,
došao pravo, naravno iz te mašte, te inspiracije o tome da se treba kretati svemirom, univerzumom, međuzvezdanim prostorima, kontrolisati ih, obezbediti, istraživati, suprotstaviti se zlim silama svemira, biti heroj. Biti heroj, ono što je, ja i dalje tvrdim, ono, arhetip svake ljudske sudbine, pitanje ko na koji način nađe, jeli, taj put i da probudi to u sebi, šta za koga to znači. Jesmo mi mnogo komplikovanija biće od toga da zamišljamo heroje kao samo ljude koji nose mač i ubiju još daje i naravno brane lepotice, mislim, jel? U svakom slučaju, moj prvi odgovor iz Topa je bio astronaut. Mami je trebalo neko vreme u narednim danima da mi pojasni kako su slim chances, ono, male šanse da su Sovjetska Federacija Republika Jugoslavija dotera do svemirskog programa. A ja sam bio previše mali da razmatram ono američko državljanstvo za poslednje u nas i ne znam i takve stvari. I onda dobro, to šlo tu do revizije toga i sledeći put kad se to pitanje postavilo, ja ne znam zašto, iz Topa, iz iste te inspiracije, iz istog okreza sam i odgovorio hoću budem naučnik. To je stvar koja me interesuje. Nekako je to bilo dobro, kao ako sam ono action hero ne radi, jel? Čemu ti život poslije nauči, mislim, prilično. Onda hoću da budem enabler, hoću da budem onaj koji može da omogući takve svetove negde. Naravno da dete od tada 5-6 godina nije razmišljao na taj način na koji ja razmišljam sada. I zato kažem, razmišljao sam se kako zapravo to ispričati. Ovo je poskok narativ toga, ali sam seed, sam početak je stvarno bio to. I ono što je zapravo bitno je, kažem, to je emotivni deo, ta inspiracija, ta izloženost na nešto, ona nikad nije stala. Ona nikad nije stala. Posle toga, povratak u Beograd tih ranih 80. godina, osnovna škola, moja literatura su knjige kao što je Svet oko nas, to je tada jedna od čuvenih kompilacija, naš, ono, prepričane popularne nauke za decu. Svaki su tako, je, kao što svaka generacija ima nešto od toga, ta jedna koju ja pamtim, koja je za mene bila jako bitna, je ta. Onda je jedna knjiga koju mi je otac, koji je visokoplovac, on je čovjek završio vojnu akademiju, više vojnu, tako da je proveo karijeru vojne diplomatije, ostavio, bila je njegova, pa je onda dao meni, i mi dam danas jedna fantastična monografija Juginova, o kosmičkom programu SD, Sovjetskog saveza za razvoju, koje misije, šta i tako. Me je to bilo ludilo. Znači, to sam gutao. Sjetalje, to je bilo prilično svež. Da, tu mislim, ono, Milivoj Jugin, ta knjiga mora da je negde, pogledat ću kući s kraja 70-ih, početka 80-ih godina, svetloplava sa zlatotiskom, onim zlatim slojima, ne sveće se koji izdavač. Takve stvari i naravno 80-te u tom odrastanju naučno-popularni časopis Galaksija, stvar koja je bila, ne znam, mislim, dan danas, ja kažem, tako je zahvalnost tim ljudima, to je, ja mislim, dugo izdavala, koji su, tadašnje dugo, mislim, dugo više ne postoje, koji su takvu stvar radili za nas, to je meni, to su za mene bila vrata sveta, potpuno. I to je, naravno, znaš, prepoznaš to posle, pogotovo ja posle studija psihologije u svemu tome, što je sad jeste salto mortale u toj jednoj, mislim, priči, otkud to. Prepoznaš jednu introverziju kod sebe, ja sam inače nekako više introvertan karakter, pominjat ćemo i to, kojim je potrebni su mu ti virtualni svetovi, to istraživanje, to nešto, tu udubljenost, ta neka, čak i samoće u krajnjoj liniji, u kojoj crpi energiju, nalazi nešto i tako dalje. I tek tu kad se napune rezervoari energetski kod takve osobe, kao što sam ja, tek onda znači nastupa zapravo istupanje ka svetu. I neka ideja, ajde, promjena, ajde, da razgovara, ajde, organizaj, nešto zajedno da uradimo i tako dalje. Ali eto, to je bio početak. To su negde ono prve iskre, prve inspiracije koje su kasnije imale u našoj karijeri inženjeringu sada. Postoji solidna razlika među nas u godinama, ali vrlo je slično zapravo to da, ok, i ja sam kroz knjige došao do toga šta me zapravo zanima, ali nekoliko serijala na televiziji koji su se pojavljivali, neki su bili samo jako zabavni i dragi, kao što su bila Ninja Kornjače i sve ostalo, ali postojalo je tih nekoliko japanskih serijala koji su lokalizovani kod nas, gde si ti mogao da saznaš svašta nešto o, prvo postojalo je posle 2000-te kao dokumentarna stvar, ali ti si ti mogao da saznaš o nekim
naučnim dostignućima kroz crtani format. Ja se sećam, bio je jedan serijal, ne mogu da se setim imena, ali se sećam gomile epizoda u kome sam ja prvi put video, i to me oduševilo, da japanski automobili u slučaju sudara imaju branike koji su od čelika, koji ima onu memorijsku rešetku koju kada taj branik poliješ toplom vodom, on se vrati u prvobitno stanje. Dakle. Kada sam to video, ja sam teo samo da pravim branike koji se vraćaju u prvobitno stanje. Kao, to je to. Znači, to je neverovatno da kao nešto što je tako bazično može da pamti. Kako ne, ali slušaj, to je još ilustracija nečega. To je, kad smo veoma mali, čini mi se, naša inspiracija dolazi od vrlo konkretnih stvari. Evo, kada odrastemo i kad naučimo puno toga, bavimo se nečim, elaboriramo to nešto što nas interesovalo, onda se nekako to obrne, onda ljudska inspiracija, čini mi se, više dolazi od apstraktnih stvari, od generalnijeg razmišljanja i tako dalje. I mene to podsjeća na onu Picassovu čuvenu rečenicu, je jednom izjavio o dečjoj umetnosti i dečjim crtežima, kaže, sve što sam ja hteo da radim u svojoj karijeri je bilo da slikam kao oni. Jel? Povratak na tu jednu stvar, znači inspiracija nečim što je jednostavno, što je potpuno, kako da kažem, straightforward, tu ispred tebe, i kroz nešto posebno, nešto pojedino si ti bio otkriva zapravo ceo svet. E, to je ta moć detinjstva koja, mislim, potpuno neverovatna, jeli, koja iz igre počinje da stvara. To je otprilike tako, kako kažem, postavilo setup za mene. A interesovanje se u osnovnoj i srednjoj školi nisu zapravo suštinski promenila. U osnovnoj školi, znaš kako, to je to lutanje interesovanja, kao ne znam šta je interesantno, to je biologija, fizika, da se tu izlazio na takmičenje, nekad nisam je loše prolazio. Matematika koja je pratila svega toga, s tim što je matiš koji sam je studirao neko vreme kasnije na matematičkom fakultetu, to je disciplina koja zahteva jedan karakter koji ja nisam imao. Znaš, što ja kažem ljudima, znaš, matiš je prilično odricanje, onako, ako imaš namjeru da praviš konzistentan plos kroz to, pritom kad sam ga kasnije studirao, sam već imao neka partikularna interesovanja, tako da mi ceo program nije interesovao, i onda je to bilo pitanje motivacije, ali matematika od malih nogu mora, hoćeš da radiš fiziku, hoćeš da se baviš računarima, idi. Prelomni događaj je zapravo bila, to je ludilo, mislim, to je, mora da je bila 84. ali lako ćemo provjeriti koje godine tačno bila. I ja sam bio redovni čitalac naučno popularnog časopisa Galaksije, i to se odvija tako što, naravno, tata kad se vrati, da li je to bila sreda, ne pamtim dobro, ili koji dan u nedelji kad ona izlazi, otac se vrati s posla, uvijek je u kuću stizala Politika, ne moram da podlačim, do 80-ih nisam opozicionalni novinar, znači stiže gospodin pukovnik donosi Politiku, ok, stiže Politika, petkom obavezno stiže Politikin zamolnik, a tom nekom sredom, utorkom, kad god je izlazila Galaksija, stiže Galaksija. I te neke, ja mislim 84. godine ili tako nešto, stižu dve stvari. Jedna je redovna Galaksija i druga je stvar koja se zove specijalna izdanje Galaksije, zove se Računari. Prvi broj koji su herojski napisali sami Dejan Ristanović i Voja Antonić. I ta stvar stiže kod mene i tata to donosi kao, evo ti joj pogledaj. Znaš, vidi, gutaš ove stvari, pa evo ti joj. Računari u vaše kući. Tako je, računari u vaše kući. Ja sam taj prvi broj, to je taj legendarni broj koji sada, koliko vidim, ima neko reizdanje. Mislim da su Deni i drugi to pripremili. To je taj legendarni broj koji je sadržao konstrukciju Galaksije, koji je sadržao, tačno se sećam, jedan umetak koji je bio mala škola basic programiranja. Ko je meni đavo bio? Da ja sednem i otvorim tu stvar i izlemam je s leva na desno, ja mislim na pamet sam ga znao potpuno. To je dovelo do toga da su moji prvi programi u programskom jeziku basic pisani na sveskama na visoki karo. Jer tada, kada se to stiglo u kuću, ideja imati mikrokompjuter u Srbiji i Jugoslaviji bila prilično, šta je to, to mora košta milijone evra, smeš to prenesiš preko granice, gde se to kupuje, mislim, jel? I tad počinje opsednutost time, i kod mene interesantno, od starta negde mnogo više opsednutost
i fascinacija programiranjem, logikom te stvari, kako to radi, nego recimo elektronikom. Ja nikad nisam bio tip koji bi imao sklonost da upiše, na primjer, ETF ili da ide u tom pravcu. A taj vododelnica inače karakteristična, tu čak i klinci kad se zainteresuje stvari, vrlo brzo možda ono malo popiče s njim, oko inženjer, ti ideš ovamo, razumeš, oj, ti će tapaš kod, idemo. Ove, moje je bilo interesovanje to, da su računari doživjeli takav uspeh da su odmah postali časopis, a ja nisam prestao da to nosim sa sobom ko ovaj mali snupija što nosi ćebe, mislim, šetu te računare i tu moju svešticu i sad kako to ide, kako ti sad to motivišeš mašinu da nešto uradi i to. Ovaj, ja sam imao velike sreće, su tu moji prepoznali, da je ovaj, tata tada počeo štediti neke pare, 1986. godine moja majka sa jednom prijateljicom otputuje u Pariz na nekoliko dana, nisu mi rekli, i vraća se sa slavnim Commodore 64. I tu počinje ludilo koje nikad nije stalo. Dve stvari samo da te vratim na sekund. Znači, generacije koje su mlađe od mene nikad neće znati šta je to papir sa visokim karo. Znači, to su sve ono, to su svi oni momenti. To više nemamo. Mislim da ne postoji nigde. Znači, ja i dalje imam neke papire kući koji su ono pre 30 godina sa poslom. Za ljude koji ovi nemaju visual, ajde da ga imaju, ne možemo, to su vam sveske na kockice, pa sad zamislite da su vertikalno dve kockice spojene u jednu. Koristile se kao vežbanka za matematiku i za takve stvari. Da objasnimo termin šta je to sveska visoki karo, ali nisam baš si mi ono, baš si mi vratio u trenutak, jer kao gomila stvari koju sam pisao i crtao su bile na tome, i onda sam ja često povlačio dodatne linije da bi ja mogao da crtam u nekom gridu koji za mene ima smisla, jel? Koje ti treba. Pričamo ono kao početak 90-ih, nema ništa drugo. I druga stvar, taj moment sa časopisom računari, generalno, tim šta je tada bilo izdavaštvo u tim oblastima, pa čak i ono, da zahvatimo i ovaj deo koji je, ne znam, sam svoj majstor, magazin koji je bio za ljude koji hoće da me istorišu nešto po kući, način na koji je to bilo napisano i ilustrovano i sve ostalo, ti sada to kad uzmeš, to je i dalje najzanimljivija literatura na svetu. Neke stvari koje su vesti, ajde i relevantne, su prošle mnogo vremena. Ali autorski tekstovi, ja se sećam 94. godine, možda od poslednjih godina kada su računari izlazili, kupio sam predolazak kod babi i dede na selo gde nije bilo struje, pa šta kupiš i poneseš, to ćeš da čitaš za dana i to je to. Mislim, bilo je super zezanje, ali nije bilo struje. I čitam tu razne neke stvari, između ostalog bio je jedan tekst, dosta obiman tekst, koji je iskustvo našeg programera koji je otišao da živi u Holandiju. Znači, pričamo pre 30 godina, 94. sad je to, može svako da ode manje više. I on čovjek koji piše svoje iskustvo i kako je on se trudio i sve to, i onda ima jedan deo gde objašnjava šta je to porez. Jer on nikad pre toga se nije sreo sa tim na taj način. Šta je to PDV, šta je sve ostalo. I ja kao sa svojih 9 godina počinjem da shvatam to zato što mi je čovjek inženjer objasnio te stvari. To ide jasno. Znaš kao, ja sam radio, bilo mi je mnogo lepo i super mi je išlo to sa platom i onda mi je stiglo posle 4 meseca ili posle ne znam koliko obračun šta treba da platim i meni ništa nije bilo jasno. I onda su mi objasnili. A nije mi bilo ni drago, vjerovatno. Onda su mi objasnili da, ne znam, 30% svega ide na neke račune. To je ta vododelnica u političkim orijentacijama ljudi kad shvate ove da postoji podela na neto i bruto. I onda svako zauzme svoj stav prema tome. Znaš. Ja moram da priznam, uvek bio onako, znaš, u srcu anarhistički. Znaš, uvek sam bio tip koji je tvrdio, slušaj, država je nužno zlo, ništa više od toga, ali kad se okreneš, pogledaš sve oko sebe i napuniš neke godine životnog iskustva, shvatiš, nema, mora taj pandur da postoji, prosto to je priroda sveta, to je priroda ljudska i to funkcioniše tako i ćao. Ali se nisam mnogo pomirio s tim neto i bruto, tako sam postao ostao libertarijanac ili liberalak ubeđen, mislim, ova čita život, daj ti meni moje pare, pa kako će da izgradi put? Ja ću. Pusti. Kad bude bilo dovoljno, znaš, put je ipak ono, tu se uvek stara libertarijanska šala, znaš, oni stavljaju fotografije američkih autoputeva, znaš, koji su onako, kako da kažem, znaš, vrlo straight forward ravni, znaš, i kažu koja je veština potrebna za ovo, bog te mazu, da ovo baš država mora da radi, kažu, za Imagine, mislim, znaš, ove. Ali dobro, druga priča, digresija.
Jeste, ja moram se složiti sa tom. Mi danas uživamo jedno vreme mnogo veće raznolikosti zapravo medijske produkcije nego koje je postojala pre. I činjenica je da to jeste posledica tranzicije ovog društva u kojem živimo ka nečemu što je demokratsko, što je koliko toliko ima neko tržište, ja kažemo tako, i gde zapravo svaka duša negde može da nađe nešto za sebe. Dosta ljudi se užasava time kad shvati šta većina duša voli da troši iz tog medijskog sadržaja, ali kažem, Bože moj, mislim, slušaj, to ide sa tim. U ta vremena kojima ti i ja govorimo, sve to bilo svedeno, bilo ga je manje, ali je strašno motivisalo pojedince da kad dođe u priliku da radi tako nešto, radi se maksimalnim kvalitetom koji daje. I ja moram da priznam, upravo ta vrsta, kako da kažem, entuzijazma i tog negde onako, da kažem, te veze sa, kao što si ti pomenuo, ne znam, kako si to zvalo, sam svoj majstor, sećam ga se, ali tako. Pa onda i ti računari koji su u to vreme, prvi drugi časopisi, moj mikrosvet kompjutera i ostalo, bili puni vrlo praktičnih direktnih saveta od ljudi koji, slušaj, kako sam u stvari, znam kako se ovo radi, ajmo tekst na srpskom, na slovenskom, ekipa, uzmiš mašinu i uradiš ovo i može to. Jer se do znanja stizalo mnogo teže nego što se stiže sada. Pa se više vrednovalo i više se radilo na to, sa većim entuzijazmom se radilo na tom prenošenju, na svemu tome. Jel? Taj duh je negde ostao sa mnom iz tih vremena i dan danas formira, moram da kažem, dosta toga što ja danas radim. Elem, to je išlo tako kako je išlo, onda je, su bili moji pokušaji da u osnovnoj škole Ljubane Nadović u tada, moram da kažem, selu Žarkovu, koje se danas maksimalno transformisao, pošto je tata dobio stana cera koja se išla u osnovnu školu, to je bilo sa iskustva i da opišem to tako, ali sam ja i tu nalazio i svoje svetove i sve, pokušao da pokrenem informatičku sekciju, češ, nastavnik tehničko je bio onako ajde, pa ne znam, pa smo nešto tu radili, nismo radili, sve u svemu, ja shvatim, ne može, znaš, prosto moraš da izađeš neki ozbiljniji market i onda otkrijem ja da postoji klub programera u opštini Dimitrije Tucović, tadašnji Toti Slavija, gde se jednom nedeljno nalaze ljudi sa ili bez svojih mikrokompjutera, dan danas to pamtim, jedan veliki sto, zelena čoja, onako kako to komitetski odgovaralo, tada, mora zelena čoja, ako nema zelena čoja, to nije, kako ti kaže, nema, nije to taj gušt tih vremena. Čelo stola je uvijek bilo rezervisano za gospodina Dena Aristanovića, sećam ga se i tada, onako monumentalan kakav jeste, uliva autoritet, ima znanje. I uvijek smiren. I uvijek smiren. A ja ovako, mislim, onaj čovjek sedmi, osmi raz osnovne škole. Naravno, i tu sad razgovore i pita, i ljudi uče od tebe, i ti učiš od njih i šta i kako. To je ludeno vreme bilo potpuno. Naravno, slušaj, mislim, naš klinac osnovna škola, gaming, mislim, naš, on to krene s leva na desno, ja ne znam sa kojom idejom. I to je nešto što je jedna stvar koja mene odlikuje, to sam prepoznao stvarno od malih nogu, znaš, mislim, meni u životu svašta može da mi fali, mislim, jel, inicijativa mi nikad nije falilo. U smislu reči, vidim nešto što mi je zanimljivo, igračka, ja kažem, slušaj, ja ću vam se bavim. Pa, mislim, živi mrtvi, razumeš, ja ću time da se bavim i gotovo, mislim, napravit ćemo. I uvijek sam imao taj hanč da krenem nešto i kažem, ok, ne znamo puno o ome, ali ovo je interesantno, idemo. Gde se uči, gde se nalazi, kako se nabavlja, šta se s time radi, koga treba da znam, kuda. I onako, znaš, prilično imam taj delivery mode kad me tako nešto povuče, a to me povuklo tada. I ja napišem, vidim da izlaze reviews i opisi igrica, moj mikrosvet kompjutera, upoznaš ti scenu, to je, znaš, slušaj, kasete, to imaš danas objasniti ljudima, mislim, i ostale stvari. Zašto služi ovo kao kod kasete? Tako je, da nam otaš kasetu, razumiješ se igricom i ostalo. Negde tamo kasnije, tu pri kraju osnovne škole, taj Commodore 64 pretvorio u Amigu Commodore, kasnije u Atari ST, to su sve starinski mikroračunari, danas u Dejan Nikoli zna sleva na desktop, mislite, proces šta je tu išlo, kako se dešavalo i sve to, tu istoriju. U svakom slučaju, ne znam kako je meni to što je dumulo, ali ja nabavim neke igrice i vidim, ok, ovo je sveže, ovo je friško, na to što je tek stiglo, naravno to radi piraterija s leva na desno, mislim, to tad je bilo potpuno deregulisano, pojma niko nema šta je to, mislim, da. I vidim ja to, odigram, obrnem, pređem, zanimljivo mi je bilo, ja dohvatim i napišem 3 ili 4 opise igrice i pošljem u slovenački moj mikro. Sa nadom nula, mislim, razumiješ, oko klinac, kao, nemam pojma, ajde, evo me tu, postojim, kao, jel. Stiže, pazi, tu si pismima tada radi, nemaš email, imaš pisaću mašinu, klakla, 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 cink, klakla, klakla, cink,
to ludilo, bitno različito od Microsoft Word za mlađe generacije. Sve u svemu, uradim ja to, pošajem, stiže od, ako se ja dobro sećam, Vrečar ili Vračar, tadašnji jedan od urednika moje mikro, koji izlazi na Slovenačkom, stiže odgovor i kaže, fino vam je ovo, kako se zove, nešto sam ja poslao 3-4, objavit ćemo taj, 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 kao, pošaljite na vaš račun za honor. Jako tati, mame, šta je ovo žiro račun, ko je ove čika, šta se dešava i to, i sve se to napravi. I onda, naravno, posle maloleta, oni su, ne znam, to, tati valjda žiro račun upoćivali, mami, nemam pojma već, ali krenemo i prvi biznis, čoveče. I to žurnalistici koji se dalje razvijao tako, što sam ja počeo da pišem za svet kompjutera, a imao sam interesovanje u gamingu, ali sam naravno imao interesovanje u programiranju. Bio sam 8. razred osnovne škole kad sam ušao u impresum sveta kompjutera u Stalne saradnike. Tad je Mošarinski bio urednik sveta kompjutera, radila prilično dobra, onako jedna inspirisana ekipa, isto tako za luđe. Nikada si mogu stvarno da radiš samo sa entuzijastima, ili to imaš ili to nemaš, mislim, jel? I sećam se 8. razred osnovne škole, svet kompjutera sam već objavio 2-3 broja za redom, počinju kako se zove impresum i piše Gora Milanović, Glamir, ko dečko, kao biznis idemo, mislim, jel? I to je prvi put kad sam ja počeo da sarađujem nešto, što morate priznam, jeste bila motivacija. I ja lično nisam taj, da kažem, neki asketski karakter, ne volim uopšte priču o tome i ne volim čak i kada mlade obrazuju tome, znaš, sine, ono, život je jedan put puno odricanja i tako dalje. Tu često imam da imam onakvu reakciju tipa, pa vidi, mislim, if you say so, i uvijek sam u tome što sam radio u životu, uključujući akademsku karijeru, čak i uticao neke moje bitne odluke, bio tip koji je gledao to, čekaj, ok, mislim, ovo jeste neka investicija, nešto radim, učim i tako dalje, a but where is life? Mislim, šta se dešava od ovoga, kakav je progres? Ne mislim samo ono brutalno na financijski, u smislu reči koliko tu može se izbrojiti dinara, evra, dolara, nečega, ali šta je gain? Šta je, i where's the fun? Mislim, prosto ono, koliko mi uživamo u tome. I to se negde poklopio, rekao, vidi, ovo ide, mislim, ovo je fenomenalno. Pisao sam za te naše časopise, imao sam 15 godina kad je u moj mikro slovenačkom izašla, joj, nije bio svet kompjutera, mi skoro sam ubeđen da je bio moj mikro. I imam neki sken toga sačuvan, imam po tim arhivama tih časopisa, kad je izašla moja recenzija kompajlera za Turbo Pascal, ja mislim na Atari ST izdanju. Tad je postojalo izdanje, postoji dan danas, nema te knjige više u prodaji, nema interesovanja više za nju. Moj mikro je izdao čuvenu knjigu Niklausa Wirtha, čoveka, on je umro pre neku, zapravo sad skorije, par nedelja ili par meseci, tako nešto, jedan od najvećih ljudi u informatici 20. veka i jedan od najvećih pedagoga, što je jako bitno. I jedan od onih ljudi koji je kad je došao sa predlogom Pascal rekao, ovo ti ništa ne valja. Neće ovo niko da koristi. Često dešavalo u istoriji tehnologije. Više puta je bilo, ne, ovo neće. Mislim, to je najbolji primjer izmenjenja struje, by the way. Da, da, ovo, nisam siguran, kao vidiš. Elem, oni su izdali Niklaus Wirthov Pascal User Manual and Standard. E što je interesantna knjiga, zato što to jeste user manual koji ti objašnjava programski jezik Pascal, to nije baš didaktička knjiga, nije kurs, nije tutorial style i dosta čovjek mora da uloži u to da odatle nauči Pascal. To je isto kao kažem ljudima, to ti je kao da iz Kenige Miričeve čuvene knjige o C-u pokušaš da naučiš C. Može, to je daleko teži put nego da uzmeš nešto što je tutorial style. Te su knjige, standardi. Ali jednom kad naučiš. E da, ali to su bila vremena ako ti trebalo to da radiš. Jer nemaš na sve strane izvore iz kojih ćeš i onda ti je to jedna knjiga, šta da radiš? Daj, cepaš po kompjuteru sintaksero, ok, ali, znaš, ono, što kažu, ponavljanje je majka, jel? I sadržala kompletan ISO standardu, ne, sad nije bitno šta je to Bacchus Naurova forma, to je neka opšta gramatika koju ti možda opišeš bilo koji programski jezik, ima više njenih varijanti, upravo jedno od njih i daje, taj pomenuti Niklaus Wirth, švajcarski computer scientist. Ja sam uzeo tada izbušio tu implementaciju Pascala, tu nije bio onaj čuveni Turbo Pascal, bio neki drugi kompajler s leva na desno, našao mu tačno je ovde odstupao od ISO standarda, ovde ga zadovoljaju i tako dalje. Bio sam potpuno lud u svemu tome. Znači to sad kad pogledam, kažem sebi, koja je to pokretačka snaga morala da bude, koliko je to moralo loženje da bude na celu tu priču, kad si ti bio u stanju tada, kad ono, znaš, ekipa u srednjoj školi razmišlja o tome, evo, samo napunim 18 godina, pa kad uzmem kola da teram da vozim, jer recimo automobili u životu interesuje jako 0%, mislim, znaš. I to mi vozilo dugo vremena,
Naravno, slušaj, znaš kako ti ide u gimnaziji, se čovjek i promangopira, znaš, mislim, kreću neka prirodna druga interesovanja, stvari i to. Ja sam to terao negdje do druge godine srednje škole, bio polaznik petnicinog onog seminara koji, nemam pojma kako su organizovani sada, tada su oni imali odvojeno, kako su ih zvali, hardveraši i softveraši, ja sam naravno bio među tim softverašima, tad mi mentor u petnici bio Drago Inđić, jedan fenomenalan, kako se zove, naš tip koji je napravio briljantnu karijeru u Britaniji, prvih ljudi koji su se ozbiljno bavili kvantitativnim financijama, finansijskim inženjeringom, u najozbiljnijem smislu reči. I drago mi je onda na to još podelio literature, to su tad vremena kad se to šetao fotokopijama, u nekim, nešto, skriptama i tako dalje. I kažem, to je napravilo neki background u svemu tome, ali negdje sam se polovinom, mislim, gimnazije umorio bre od svega toga, znaš, da ja daj malo daj ovaj rock and roll, mislim, i znaš, da ne mogu gledam računare po ceo dan i to, što je negdje prirodno. E sad, ono što smo i ti ja negdje i popričali pre ove emisije, znaš, to je i to dan danas ljude, ono, iznenađaju ludački, kao, čuči, ti si psiholog, dok ti si psiholog, mislim, kao, da, kamo veza sa tehnologijama i s time. Prvo ide ta jednostavno priča koju, znaš, ne piši na LinkedInu, ne nosi čovjek svoju ličnu istoriju ovako kao tablo oko vrata, razumeš, pa da sad neko shvati, aha, to je kontekst i background iz koga čovjek dolazi. Ima dosta specifičnosti. Ja sam, stiže vreme da se upisuje faks. I sad, gledaj, to je 1992. godina kad ja završavam gimnaziju. Sjajno vreme. Fantastično vreme, oko tebe besni građanski rat u kome se raspada ex-Jugoslavija. Tadašnja Jugoslavija, nažalost, postaje ex-Jugoslavija. Raspada se sa njom čitav jedan sistem vrednosti. Potpuno je nejasno koji će ga zameniti, kako, zašto. Sve je u maksimalnoj entropiji, u maksimalnom haosu, ovako. Ja sa svojih tada 17 godina, jer sam u Italiji pošao po njihovom godinu dana ranije u školu, ja sam uvijek bio školsko 73. ja sam bio 74. godište. I ja sa 17 godina znam samo jednu stvar, to je ovako. Napuniš li 18, a ne upišeš faks, jer studente nisu terali na vojni rok, može da ti se desi, za glavi ćeš služenje vojnog roka, što je dobro, ajde sad da radi, pa obaveza je da se, pa ne si mi tičeš. Ali u ta vremena to moglo da znači završiš u nekoj Hrvatskoj, Bosni, u negde gde nisi siguran da je u tom momentu to pravi izbor za tvoj život. I postoji šansa da se ne vratiš. Tako je. I sad slušaj, znaš, mislim, jednostavno to su, znaš, prva neka ozbiljna razmišljanja koja ti tog neke vedrine mladosti, ne znam čega, mada je pitanje koliko to vedra mladost bila, ranije 90. su bila onako, mislim, i da se krećeš kao klijent po gradu, svašta ćeš da vidiš i doživiš i vidiš kako izgleda jedno društvo koje se suštinski raspada, truli, i umjesto njega počinje se formira nešto novo, tebi nije jasno šta. To je onako, mislim, filmska priča. Ali dobro, to su priče sa asfalta i, mislim, ono, tema za neki drugi razgovor, drugačije emisije. Ali u svakom slučaju, vidim ja tu, slušaj, kažem se, Igor, aj, nema zezanja, šta će ti, kamo ćemo, jel, šta ćemo studirati, uzmemo taj indeks koji je ulaznica za slobodu, pa da vidimo, mislim, dalje šta ćemo. I kažem sebi, pa ti nemaš šta drugo, slušaj, ti za ETF nisi, tebe elektronika ne interesuje, prosto nisi uzeo da učiš sistematski to, znaš koliko ti treba da razumeš kako mašine rade, to pali neke druge momke i devojke, nije tvoja priča. A fon je tad bio faks koji je ono, mislim, bio sličan vicu, kako da kažem. I ja pogledam, kažem, slušaj, nema, to je matiš, nema, to ti je, tvoj izbor je taj, ideš na matematički fakultet na PMF-u. Uspim ja da upišem matematiku, ona je tad imala teorijski, numerička optimizacija, teorijski, ne znam, bio je R smer koji je kao za kompjuterske nauke, ali to je bilo pitanje koliko je stvarno bilo prilagođeno nekoj ideji softverskog inženjerstva i toga svega. Ja sam, ne znam, sa mojim bodovima iz srednje škole prijemim na kraju uspeo, polago je prijemim za fiziku, mogu sam i fiziku studiju, to me interesovalo, sam rekao, ipak nemoj, ajde, te eksperimentišeš, ako si rešio ovo, idemo tamo. I upišem matematiku, u prve dve godine se mogu bilo koji smer, i onda gledam, ok, ja prebaci prosjek preko 8, idemo na R smer u trećoj godini, studiramo to računstvo, šta ti Bog da, idemo polako. Međutim, o čemu se radi? Ja sam tada već imao prilično formirano interesovanje zbog cele te prethodne neke istorije. I sad slušaj, znaš, ti kad upišeš studije kao što su matematika, jel,
ti ne možeš na parče da uzmeš i da kažeš, znaš kako, mene interesuje matematička logika, teorija dokaza, teorija formalnih jezika, ne znam, te stvari koje meni, na primjer, treba, diskretna matematika, ono što treba za computer science, te stvari. A znate, ako možete me poštediti analize 3, celog polja kompleksne analize koje vam stvarno više treba u nauci, primjenjene u nauci nego ovdje, nego te, ove takve stvari, još ako biste mi sačuvali geometrije koje je ekstremno težak ispit, mislim, to će svaki matematičar ti kaže, tu se vidi stvarno ko je ko. Onda ja shvatim, onda druga stvar, vidiš, znaš, matematika zahteva to. To je mesto na kome si ti svaki dan si u igri, 5-6 sati. Ispusti jedne vežbe nedeljno iz nekog ozbiljnog predmeta, boga mi će se oladiti, raditi te stigneš to, ispusti dve, tebi semestar visi. Ok, a ja sam bio tip koji onako, evo, bit ću potpuno lično otvoren, znaš, to je PMF je ovde, matematika je tu, ok, znaš, tu mi svi igramo preference ovako u pauzama toga, preference je omiljena igra svakog matematičara, znaš, svako je tu, svaki drugi student, imaš pil karata sa sobom, znači imamo 45 minuta, obrnemo jedno, jel? To je pasi još od srednje škole moje. Neki moji drugari iz srednje škole su posle išli ka bridžu i bili reprezentativci u bridžu ove zemlje. Preference je uvodu trening igra koji uči za bridž. Bridž je mnogo ozbiljnija stvar. Bridž ne treba podcenjivati. Preference su i dalje karte. Jel? Samo karte. I, znaš, onako jedna, kako treba da bude? Onako, decent nerd atmosfera koja se nalazi. Da, decent nerd atmosfera, znaš, i onda Goran koji tu i tamo onako preko puta studentskog parka baci čežnji pogled, jer su tamo filozofski i filološki. I sad prolazi devojčice, razumeš, sa nekim drugim pričama i to je... A da razmisliš ti ovaj... A da pređeš samo preko puta. Ali slušaj, nije to bio, mislim, primarni motiv, ali sve u svemu, stecište tih okolnosti i kako se moj duh tada osjećao, ja gledam i kažem sve, ajde razmisli, da li ti stvarno želiš da provedeš u ome toliko, da li je taj, to je što ja kažem kod mene, znaš, to je, nisam tip koji ne zna da se žrtvuje za nešto, znaš, kad je trebalo se zalegne, ja se kaže, ok, sad mislim onako, sva zabava i svo zezanje i sav hedonizam u životu idu sa strane, mora se uradi nešto i dan danas jedan tu ubacim u petu brzinu, sad ne kaže ta, završimo posao, aj zdravo. Ali to je ta trebalo da bude investicija u trajanju 4-5 godina, ja sam imao 17-18, ali gledam i kažem, nisam siguran. S druge strane, preko puta je filozofski slušano na filozofiji Aleksandar Krom predaje logiku, mešteriju sa znanjem, formalne discipline, ozbiljne stvari mogu se rade. I iz ne znam kog sad mog tu preispitivanja, šta ću, kako ću, ja sam polagao prijemni za psihologiju i filozofiju. Moj uspeh u srednjoj školi je bio so-so. Popustila disciplina, pa su me onako ispratili iz jedne gimnazije da mi primila druga, pa se onda druga zahvalila se radnji, vratili u jednu i tako dalje. Kažem, raspad vrednostkog sistema, do svega ti je bilo samo ne do škole, a što je najgore našim nastavnicima u 13. i 4. gimnaziju koje sam išao, je takođe bilo do svega samo ne do škole. Onda smo ja i ortaci vrlo brzo tada shvatili, što nema od ovog posla ništa, mislim, ono šta, budemo naučeni, naučit ćemo sami, jer od ovih ljudi, znaš, sa retkim izuzetcima, stvarno moram da kažem, ali sa, podlačim, retkim izuzetcima. I tanke su mi bile kvalifikacije te koje ja donosim nešto iz srednje škole, ja sam morao da razbijam prijemne ispite da bi prolazio to. I pogledam i kao, aj, sad ću ja, aj kao psihologija, to mi je dosta interesantno, to bi mogao, jel? Jel, znaš, tu ti je prirodna veza, programiranje, logika, veštačka inteligencija na milimetar odavde, ona je danas deo mainstream rasprave društvene, ali ona je sa programerima od kada mi znamo za computer science kao ideju, ona uvijek bila svet igral, to je bilo pitanje kako postići, jel? A jasno ti je da je jedini model koji imaš ljudsku inteligenciju, pa kod to radi, pa to mora da je ta psihologija, bak ti malo zasvijel, sve mreko, to može meni bude interesantno, ajde. I sad to, pazim, mislim, matematičko-programerski saradnik u srednjoj, moji roditelji uplašeni za moju budućnost, već vide, razumeš, ma nemamo te matematike, ništa, viš da ga nikad nema, kući ništa ne radi, ne sprema i to. I dolazim jednog dana i kažem, aj, slušaj, znam je šta će s ovom u životu. Neće, ali kao, šta će ti s ovom u životu? Pa, upisat ću psihologiju. Dobro, ajde, spremit ću, reku, prijemni upisat ću, ok. Čovjek se vraća, ja mislim, 14 dana prije prijemnog ispita, nosi politiku koji je izašao članak u tome, ono kad krene, prijemni za fakultete, gde se koliko prima, koji bodovi, to razumije, juri me tom novinom po kući, razumeš, kaže, ti ćeš, bre, da upišeš psihologiju, čovječe, bre, kaže, 700 njih se prijavi na 100 mesta, ti, bre, imaš ono, bodova ovoliko, bre, koga zezaš ti, jel?
I ovaj, međutim, ja sam, to su ti moji momenti kad znam da prebacim sviče, kad kažem, ok, Gorane, sad, nema zaznje, sad smo ono military mod, nešto mora da se uradi, razvalim taj prijem ispit, upišem ja tu psihologiju na budžetu. Ovaj, i stignem negde na top mesta za upis filozofije. Vodim se 4-1 protiv Beogradskog univerziteta u prijemnim ispitima, inače. Da. Jednom sam pao matiš u junu. Evo, to su moje gluposte, što ja kažem, kad ti lepo daju formula, znaš, dobiješ ti vežbanku na tom prijemu, kažeš ti, slušaj, tu rešavaš zadatke koje ti dam. I okej. Okay. To nas briga, tu vežbanku ti nosiš kući. Ovdje imaš oštampan formular. Koji će... upiš rezultat. Da. I lepo ti piše tamo, kaže ovako, gledaj, ovaj zadatak nosi toliko i toliko bodova. Tačno rešenje nosi toliko. Imaš ponuđeno, znači imaš ponuđeno rešenje, ti A, B, C, D, znaš. Imaš opciju, ne znam, kaže ti ovako, gledaj, tačno rešenje nosi toliko. Pogrešno nosi ništa, to je jednostavno nula. Jel? Ako ne znate ili niste rešili zadatak, zaokružite, ne znam. Ako ne zaokružite ništa, to je minus i odvaliti penal onako, mislim, pošte na tome. Jel? Ja prejam taj formular, bež da sam zaokružio nekoliko zadataka, sam nisam završio, ne znam već kako se zvalo. E, dobijem ne znam koliko tamo penala i dođe mi suze, ako šta se dešava, znaš, padnem prijemni, razumeš, od kod mene kuće čupanje kose, sti normala, u septembru, matematika, fizika, rezervno, ajde, ako prođe, ne prođe, to je tako još. Tako imam 4-1 prijemne ispite, tukao sam Beogradski univerzitet u matematici, fizici, psihologiji, filozofiji i kako se zove, matiš sam, kako se zove, jednom izgubio. Upišem ja tu, kako se zove, psihologija. I šta se deš? Potpuno igra sudbine. Što je potpuno ovdilo? Čovek rešen, ok, znaš kad si mlad, pa kad prelamaš odluke onako, znaš, mislim, crno-belo, jel? Što posle naučiš u životu, nemoj, znaš, ono, mekše donosi odluke u životu, sve je stvar finog balansa, a mnogo stvari ima i tako dalje. Ja tu prelam, kaže, to je to. Ja idem tu u društvene nauke, filozofije, interesuje me ljudski duh i psiha i to sve i neću još se bavim nikak, neću imbre definicije načine u životu i to programiranje i sve. Znaš, transformiš se ili pokušavaš i moj krunski dokaz da nema bežanja od sudbine. Ja upišao sam prvu godinu psihologije. Na prvoj godini psihologije predmet statistika o psihologije. Ja sa mojim iskustvom sedim okružen ekipom koja je došla sa iz filološke društvene nauke. Okrećen se oko, ali pazi, oni su bili preambiciozni, to je meni uvijek nerviralo filološkom, što preteraju u pokušaju da ljude obrazuju nečemu i ne vide koliko guraju negdje i imaju nula efekta, jel? Pazi, nama su dolazili profani sa PMF-a je dolazio čovjek da održi mini kurs linearne algebre da bi ovi tamo razumeli, ne znam, nešto što zove analiza glavnih komponenti, nije bitno. Što i dan danas čovjek u data science koji ulazi nije lako objasniti šta je. A psiholozima treba. Ali nekim psiholozima treba. Razumem. Psihometričaru treba. Meni u kognitivne te stvari trebaju. Ljudima koji su došli se bave klinikom, terapijom, coachingom, HR-om i tako, stvarno ne treba to u životu. Jo? Oni su dovodili, znači predaju statistiku ovako i onda ti dovedu, a sad mini kurs, dolazi profesor sa PMF-a i drži mini kurs linearne algebre. Ja se okrećem oko sebe, ovi beli, razumeš, ljudi, bela lica, onako, gledaju se kao bopakao, razumeš, mislim, pa mi smo došli čitajući Freuda, šta se dešava, jel? A ja to gledam i kao shvatim, znaš, okrećem se oko sebe i kao, ok, guys, mislim, kao, ovo možemo, znaš, ovoliko možemo, jel? Onda dolazi i, ali to je inače stvar poznata za tu grupu za psihologiju, da je često ljudi upišu sa neodgovarajućom motivacijom i onda kada dođu i shvati da psihologija ima taj deo koji njih interesuje, Freud, Jung, karma, ličnost i tako dalje, ali da prilično ima deo jedne onako empirijske nauke ili discipline, tako nazovem, koji bre zahteva analitičko mišljenje, poznavanje neke metode zanata i struke, razumeš, to dosta ljudi odbije. Psihologija, ne znam kako je sada, ali u moje vreme to je bila grupa koja vrlo brzo, posle dve godine studije, izgubi dosta ljudi koji su opisali ovaj, prvu godinu. Čuveni Predrag Ognjenović, profesor opšte psihologije, jedan koji me posle dva semestra tog teškog predmeta uzeo za demonstratora, ovaj, na njemu, on je znao to da kaže na svojim predavanjima, kaže, gledaj, ako ste vi na prvoj godini, i to je odlično što im je govorio, što nam je svima govorio, ako ste vi ovde došli u potrazi za smislom života i razumijenje sebe samih, jel okej, okay, vidite fakultet preko puta filološke, književnost, to, jel, možda neka akademija. Ovde se čovjek obrazuje za jednu nauku o razumijenju čoveka ili pokušaju da se stvori nauka o razumijenju čoveka, to je jedna druga priča. I počinje njegova nastava opšte jedan fantastičan predavač, jedan stvarno najbolji koji sam mi u životu vidio u zemlji i inostranstvu i ovaj, kreće, ajmo,
istorijski uvod u psihologiju, ok, to je u redu, poglavlje drugo, psihofizika. Fehnerov zakon percepcije logaritmska funkcija, Stevensova korekcija stepena funkcija, teorija informacije, entropija, ja se okrećem oko mene, ekipa ponovo bleda. A ja gledam i rekao, pa bok te mazi, ja ne mogu ni da pobjegnem od ovoga, ni šta je bre, mislim, naš ovaj, kao ajde, ja ovo razumem. Mislim, dao sam srećnik ili sam prokret. Što ti kažem, znaš, ide ovo meni, kapiram ja to sve, jel? Međutim, ovaj, kao šta ovo traži ovde, razumeš, ovo je trebalo da bude sasvim druga priča. U ovom momentu dok ti predaješ psihofiziku, sam ja se pravi pun koleginicom, trebao na hodiku da šetam i, ne znam, razmatram kako se zove psihološka ishodišta Herma Hesovog stepskog vuka. To je ono što sam ja hteo, razumeš, ali đavo. Stiže to i sad ja vidim sve interesantno sve, ja sam na tim njegovim predanjima imao, mislim, ono, ulazio sam u diskusije, postavio pitanje, tu čovjek prepoznao mene, to interesuje i drugi Kostić koji je tada bio, ja mislim, asistent, nisam siguran, sada jedan je psiholog u Sanu, ja, vrhunski naš naučnik. Ovaj, eto, negde prepoznao i negde, dođe drugi semestar prve godine, pošto je to eksperimentalna disciplina, znači eksperimentalni metod je u tim vodama onako dominantan, i mi oni su imali dole u podrumu tu laboratoriju za eksperimentalnu psihologiju, imali ono živo zdrave i dan danas i na moja koleginica to sad vodi, ja mislim, ili kolega, ne siguran ko, u svakom slučaju, sećam se, pazi, to je pre polaganje ispita svega drugog i sad čovjek predaje nešto i sad ja, ali može ovo, aha, ne znam, vidjet ćemo da li može, ne znam, ali ovo ovako radi, ali neko proba ovo i ovo je ovako se ovako na primjer kao slušao. Ja mislim, te eksperiment niko nikada ne izveo, ok, ali ako si ti raspoložen, evo ti dole siđu u laboratoriju, pa se dovolj, tipa sami što mi je rekao, ja skinim se više svrata sa pitanjem, mislim, još radiš nešto i dole ga zanat da se uči pa radi. I ja odem i kažem, rekao meni, brat Sognjenović, kako se zove, da ja mogu da napravim eksperiment koji tako i tako ispituje, ne znam, nije bitno sada, frekvenciju efekta reči u takvom i takvom eksperimentalnom setupu nije stvarno važno, to je naučno-tehnička stvar čime se ne htio da se bavim i oni kažu, ajde, može. Ja obavim svoju prvu eksperimentalnu studiju, bez da sam izašao položen ispit iz opšte jedan, iz koga tamo u junu zveknem onako jednu lepu desetku i ja me čovjek pozove za demonstrator na opšte jedan, što je automatski podrazumevalo i dalje pečenje zanata na tom mestu, koje je tada bilo stvarno mesto za vrhunsku nauku u društvenim naukama. Tu je dosta ljudi bilo školovanih na postdiplomskim studijama i doktorskim studijama u SAD, što nije 80-ih bilo tako često kao danas, sa jednom fantastičnom bibliotekom koju su oni stvorili sa tih svojih studija. Tu sam 90-ih najviše vremena proveo učeći od profesora Aleksandra Kostića, jedan od ljudi koji je 90-ih godina, da sad ne idem, to je velika digresija, u teoriji kognitivnih nauka počeo da primenjuje izvesne stvari koje će eksplodirati tek 10-15 godine posle toga koje se danas uopšte ne dovode u pitanje, jel? Samo što je naravno teško kad si mala naučna zajednica, znaš, onda mi znamo da smo imali tako nekoga tada koji je bio i pionir i u pravo vreme radio prave stvari, svet to slabo vidi, iako je on, kad uđeš u stručni krug, znajete kako, ko je čovjek, jer on ga sad akademik u Sanu. I ovaj, ono što je bilo zapravo najbitnije negde tu za taj moj razvoj je u stvari bilo to što je meni tamo data bila sloboda vrlo brzo. Znači, ja se kažem, ja se danas stvarno ne bi našao u akademskim cipilama neko ako polozi taj put. Jer danas je akademija postala jedna žešća industrija, danas je put u nauku, u principu, vidi, profesor ima taj i taj projekat koji je finansiran odatle i odatle. Tu ima mesta za nekog research asistenta, postdiplomca, postdoktoranta, ovamo nama. Ali ti moraš da uđeš u šemu toga i da nađeš sebi interesovanje u tome. Šansa da ti mlad sprovodiš svoj istraživački program danas je skoro ravno nuli. Jel? Osim ako nemaš šanse da ga nekako stvarno sami finansiraš i sprovodiš i to, a ja sam od 95. godine, imao sam 19 godina kad sam napisao moj prvi naučni rad o neobavljenoj psihologiji i kasnije 20 godina. I ja sam tada vrlo brzo, su meni tamo rekli, slušaj, zanat imaš? Imaš mnogo da učiš, ali osnovni zanat imaš, ove, nemoj više da pitaš kako se zove, ove, da li ovaj eksperiment treba ili može ili ne treba da se izvede, jer ove, poverenje imaš i vidimo da radiš pravu stvar, uzmi i teraj. I ja sam terao cele 90. godine. Znači, Boga oca kog sam ja tada pročitao, proučio, pokušao i tako dalje. I ja moram kažem da sam zahvalan na tom periodu života, je meni pružena retka prilika da učim nauku kroz sobstvena istraživanja i sobstvene pokušaje i pogreške. To je danas onako, mislim,
posebno za društvene nauke. Luxury, samo takav, ne znam kako ti gažem, skoro ne ostvari. To je ono što je mene vratilo u ovu priču. Gledaj, u tim oblastima, to što se zove kognitivna psihologija, znači, ljudima, onako, spoljašnje shvatanje psihologije, tu uglavnom, ko su ti ljudi, ko su ti momci, devojke, pa tu su oni što tumače snove, razgovaraju ljude, razumeju, znaju terapijske postupke. Uglavnom se psiholog vezuje za nekoga ko one-on-one radi sa ljudima. Znači, neposredni kontakt je skoro ono podrazumivana stvar. I to je normalno zato što društvu najviše zapravo trebaju takvi ljudi, jel? I onda ih tako i srećimo. Mislim, školskog psihologa, ne znam, HR-ovca, industrijskog psihologa i tako dalje. A ova se zapravo, znači, fundamentalna naučna psihologija, ona se u javnosti mnogo manje vidi. Ona se mnogo manje vidi. Ona je tu po časopisima, analima, monografijama, konferencijama i tako dalje. Kognitivna psihologija tu je deo i ključna disciplina kognitivnih nauka koja obuhvata mnogo šire i neurofiziološke discipline, matematiku, inženjerstvo. To su fundamentalna pitanja toga kako radi um i fundamentalna pitanja veške inteligencije. That is the science behind the engineering, da kažem tako. Method behind the method. Da. I to ti je mišljenje, pamćenje, memorija, upotreba jezika, percepcija, kontrola, pokreta, osnova za robotiku i te stvari. Ja sam tu imao neke discipline koje su mi više interesovale i to je išlo tim putem. Sad, to naravno napravi ti jedan konflikt, jer meni je napravio jedan konflikt. Jako te zainteresuje to, ja krenu se bavim samo tim, što se treba doći do diplome. A diploma su osnove terapije, savjetovanja, klinička psihologija, psihologija međuljudskih odnosa, koji je dan danas to najbespotrebniji ispit ikada postavljen u tom, kako se zove, obrazovnom programu na filozofskom fakultetu, smaranje jedno žešće koje ne znam čemu služi, što nije deo socijalne, ali nije bitno. I tako da je, moraš da se pomnaš, ne možeš ti jesti samo šlak sa torte, jednostavno moraš to da završiš, ja sam mene to smaralo, a sad to neko završio i to ono što si pomenuo na početku, Srbija nije zemlja koja ima bilo gde departman, centar za kognitivne nauke, nema. Postoje ljudi koji se time bave i koji ćeš naći na raznim departmanima, mahom su kod nas to psiholozi u svetu, uglavnom to im, te smatra se, kažemo, fundamentalno psihološkom disciplinom, ali je multidisciplinarno, trebaju ti razni ljudi. I onda to je šta ja znam, pazi, ja sam, opet kažem, ja sam u tom putu imao lude sreće, na primjer. Saznam ja da se 1999. godine padaju NATO bombe, ludilo, mislim. Znači, tek to je bio ono lom-lomova. I ja nekako preko internetu tada saznam da u Bugarskoj, u Sofiji, New Bulgarian University ima Center for Cognitive Sciences, Centar za kognitivne nauke, koji 99. godine tada organizuje svoju treću, četvrtu, ne znam, petu, šestu po redu, letnju školu kognitivnih nauka. Tri nedelje u Sofiji. Pročitam ko dolazi, mi je Vilec opali patos, mislim, ono, top ljudi američkih kognitivnih nauka. Mislim, neki od njih da apsolutno deo istorije discipline, mislim. Gledam, trepćem onako, pogledam i kaže, tamo nudimo stipendije, mislim, znaš to, aha, dobro, okej, ne mrzi mene, sastavim ja CV tu nešto, moj prvi CV u životu. Kao ja pričam na konferencijama, to je to pisao, to mi to je pošljem, oni kažu, dođi. Odim je tamo. Tri nedelje učio tih ljudi. To je ludnica bila. Mislim, to je, sa nama je bio polaznik, 99. ili 2000, 2000 sam išao ponovo. Sa nama, jedan od polaznika je bio tada već doktorant, već je bio na doktorskim studijama, momak sa Princetona, koji je ušao posle neke socijalne kognitivne stvari, nisam sigurno, neće se tačno, nisam u kontaktu dugo. Koji nam je rekao, nekoj ekipi tu, stvarno, prođu predavanja, pa se tu otvore bugarska piva, sedne se, znaš, kamenica, kako se zove, na drugo, nisu loše, by the way. I sedemo, pričamo i kaže nam tim ovaj s Princetona, ljudi, kaže, ovo kaže, ljudi koji vi slušate ovde u Sofiji za džabe. To kaže neko da skupi u SAD na univerzitetu, svi što kako bi pare to koštalo, kaže da ti platiš iz džepa, dođeš da ovo imaš ovako na jednom mestu. Bilo fascinantno. A to je bilo sve zahvaljujući jednom velikom bugarskom kognitivnom naučniku koji, nažalost, posle saznamo umro mlad, 50 nešto godina, Bojče Kukinov, jedan čovjek koji se bavio proučavanjem analoškog mišljenja i metafore, izuzetno, izuzetno teške teme, mislim, stvari koje možda te generativne je i danas počela onako da rešava se. Inače, tada se smatralo ono, mislim, the edge of intelligence, vrlo teške stvari. I, kako se zove, Bojče Kukinov je objavljivo i na zapadu i imao veliki kredit od strane zapadnih naučnika. Bukvalno jedan od onih tipova, gledaju se kako Stanislava Lema u Poljskoj, naučnoj fantastici, jel? Stanislav Lem, za koga je
zaboravio sam na, bila jedna od onih velikih konferencija science fiction pisaca u Americi, zaboravio sam ko, ali neko od čuvenih pisaca SF američkih, sa jednu njegovu knjigu rekao, kaže, ljudi, stvarno treba da upozorimo našu kompjutersku industriju, kaže, ja sam skoro ubeđen da je Sovjetski savez konstruisao veštačku inteligenciju dao Poljskoj, koji objavljuje SF romani i potpisuje sa Stanislav Lem. Možda ne na tom nivou čuvenja, ali Bojčko Kenan ima veliko poštovanje. Kada je se Bugarska oslobodila komunizma i kada je Bojčko skvatio, sad je vreme, idemo, jel okej, okay, naše neke financije, da, napravio to. Njemu su ti ljudi dolazili za džabe. On je meni rekao tada, bio izuzetno ljubazan, jedan otvoren komunikator čovjek onako, i rekao mi, kaže, ma bre, ja kaže, polovini nisam platio ni avionske karte. Mi smešti mi nešto pojedu, znamo se i doću, razumiješ. Ali njima je čast. Ej bre, mislim, to je bilo divno. E, recimo, to što smo pričali u startu, znaš, kako to sad gređaš taj mozaik svog obrazovanja sa svaku priliku koju se mogu da koristim, koristio. Između ostalog, 99. pa 2000. To je bilo Jeff Ellman, koji je, kažemo ovako, znači, on je dobar do prilično deo istorije kognitivnih nauka. Ovo što danas radi generativne AI, ChatGPT, kad ljudi to objašnjavaju, pa kad kažu šta je posao celog tog modela? Posao tog modela je zapravo da predvidi sledeću reč, ajde da kažemo tako, token, tehnički posmetro, nije bitno šta je to token, sledeću reč u sekvenciji. Jel, ti mu daš neku input sekvenciju, to je ono što danas zovemo prompt, jel, okay. Šta je njegov posao? Pogodi, koja sledeća reč najbolje fituje tome? Pa uzmi sve to zajedno, uključujući tu reč koju si sam proizveo, pa predvidi koja je sledeća, pa koja je sledeća, pa koja je sledeća, oni tako uređuju te stvari. To se zove Ellman's task, za one koji znaju. Ellmanov zadatak. Ellman je bio prvi čovjek koji rekao, zapravo neuronske mreže, da bi razumele, da bi mogli da ih natreniramo, da shvataju strukturu prirodnog jezika, idealan zadatak je taj. Idemo sa sekvencom, reci mi koja je sledeća reč ovde, ovaj, pada i treniraju neuronske mreže, tako. A što ti se najprostije implementacije toga prve, kada nije bilo ni hardverske snage, ni bilo čega? To je on radio. Te devet jezici, te devet rečnici na telefonima, koji kad ukucaš nešto ti kažu šta je sledeće. To su, da, prve bile... Baš bazično, toga. Ali zapravo, ko se navikao, on je to koristio i bio brži od svih ostalih. Tako je. Obe, i recimo Jeff Ellman je bio predavač, to je s njim kurs nedelju dana. Prvi put uvode se takozvane rekurzivne neuronske mreže, one su prethodnica ovoga, što će biti kategorija ovih velikih jezičkih modela, oni su nešto drugo, oni su takozvana ta transformers arhitektura, zato što rekurzivna neuronska mreža je nešto što je jako dobro, ali je jako skupo da se trenira. Ja su transformersima rešili to da to može da se radi paralelno i ne, mislim, ovo fascinantne stvari, kad pogledam unazad, kažem sebi, koje si ti lude sreće imao, mislim, da nalećeš na te ljude, tad za džabe, mislim, ono, potpuno. I kažem, tako je to, mislim, nekako išlo. Naravno, da ti bavljenje takvom naukom sve vreme drži za informatiku, imaš gomilu matiš statističkih analiza i toga, čime se to radi, računarima. I mic, to je išlo tako. Onda sam imao u nekom momentu, kako se zove, imao sam dobrim delom mixed, mešanu profesionalnu karijeru i da kažem akademsku tih mojih studija i te neke nastave i toga, nešto, marketingu, razne primjene kvantitativne analitike za razne klijente i to. I finale je zapravo bilo kada? 2005. doktorske studije, prve dve sam završio na NYU, Njujorški univerzitet, na odeljenju sa cognition perception, dajući se nekim fenomenalnim ljudima. Lawrence Maloney, jedan matematičar u vizualnoj percepciji, ovaj, koji je posle prešao u psihologiju, doktorirao u vizualnoj percepciji, u životu nisam boljeg predavača matematike video od njega. Nikad. Znači, taj čovek sa tim znanjem koji ima, vrhunski naučnik, kako je on u stanju ljudima da objasni kompleksne stvari na jednostavan način, ja sam tad shvatio, ovo je merilo svega. Znači, ovo je apsolutno merilo svega. Ako si u stanju da jednostavno sebi i drugima objasniš stvari koje su u backgroundu jako teške. Ako to možeš da radiš, to mora da je top, top. On mi je postavio nivoj kvalitet. Sam rekao, to je to. Znači, ovo je, ako možeš da radiš ovo kako Larry radi, mislim, to je to. Ove, mnogo drndanja u MATLABu, matematičko modeliranja, rad sa Bob Redderom, isto jednim vrhunskim kognitivnim naučnikom, sa Greg Murphyem. Gary Marcus, danas najveći kritičar ove generativne AI priče, jel? Isto naš kolega psiholog, kasnije i preduzetnik, on je vodio startup koji je posle Geometric Intelligence prodao Iberu, Uberu, već kako ljudi kažu, i Gary koji je veliko ime sad i u regulativi, u AI etici, kažem, veliki, onako, veliki kritičar cele ove Gen AI priče koju prisustujemo, on je bio jedan od profesora
Kako si stigao uopšte u tu priču i šta ti je bila ideja za PhD? Gledaj, sad ću ti reći ovako, vidi, kako se zna. Ja sam tada već imao formirana istraživanja u jednoj oblasti koja može zvati na razne načine, ali to je u suštini oblast semantičkog pamćenja, pa šta god sa to bilo. Mislim, ajde da kažemo, to je možda interesantno zapravo ljudi čuju, jel? Razne su podjele pamćenja kod ljudi u psihologiji, ali jedna suštinska koja vodiš računati je podjela na takozvano epizodičko i semantičko pamćenje. Epizodičko pamćenje je gde sam jutro sparkirao kola. Epizodičko pamćenje je šta ja posle ovog podcasta imam zakazano, treba se vidim sa sestrom, popim kafu oko toga i toga. Epizode, events koji mogu da se lokalizuju u prostoru i vremenu. Tad i tad se dešava nešto. Ne posebno. Tako je. Sećam se kao mali da mi je majka pričala to i to. To je tvoje epizodičko pamćenje. Jel? Semantičko pamćenje, semantička memorija, semantika, teorija značenja. Znači, stvar koja se vezuje za značenje. Semantičko pamćenje, ovo na stolu je čaša, ali ja ovakvu čašu, kako se ti meni izne ovde, možda nikad u životu nisam video pre. Vidao sam milion različitih čaša, a možda baš ovaj model, ovu, ovako, nikad nisam video. Šta je to što predstavlja moje znanje u centralnom nervnom sistemu u mom umu? Da mogu da uđem u ovaj studio, sedem, pogledam ovaj, kažem, ovo je čaša. Znaš, to je stvar koju nikad pre nisam video. Kontekstualizacija. Tako je, kontekst, abstrahovanje, generalizacija, te stvari, to su inače fundamentalne stvari u teoriji učenja. Teorija učenja je fundamentalna stvar za savremenu generativnu AI. To je disciplina koja ti treba, ako ideš on, tebi treba learning theory, onda godine deljenja ovako, mislim. Da, mislim, suština, ljudi često to vole da prikazuju na različitije moguće načine, ali suština jeste da bi ti naučio mašinu da uči, ti moraš prvo da razumeš kako ti učiš, pa kada to umeš i opišeš, možeš da napraviš da to funkcioniš. Do kasnih 2000-ih, tu negde oko 2010. godine, svi fundamentalni ili 90% fundamentalnih naučnih radova u oblasti mašinskog učenja koji su vodili ka stvaranju ovoga što danas zovemo generativno AI su objavljeni u psihološkim časopisima. Jeffrey Hinton, koji je za deep learning dobitnik Turingove nagrade, najvećeg priznanja u oblasti computer science, podelio je sa još dvojicom fenomenalnih ljudi. Jeffrey Hinton je do prve decenije 2000. godina bio čovjek koji je verovatno inženjerima bio ekstremno malo poznat, ali su svi u psihologiji znali ko je Jeffrey Hinton, kognitivne psihologije. Jer još 80-ih bio sa tim Jeffrey Elmanom, koga pominjem, McLeanom, s kojim sam također imao prilike da radim, Liz Bates, koju sam slušao i druge, bio autor i pokretač čuvenog pokreta koji se zove Connectionism, i autor čuvena dva toma nečega što se zvalo Parallel Distributed Processing. Oni su izgurali ideju koja kaže neuronske mreže mogu da rešavaju taj problem. Oni su izgurali tu ideju. I to je do tad bila oblast kognitivne psihologije koja je naravno izazivala, pošto je multidisciplinarna stvar, realno, interesovanje mnogih drugih, jel? Negde 2010. tu oko 2010. možda, jel? Dolazi do jednog šifta gde sada zapravo inženjeri više preuzimaju tu oblast. Zašto? Dovoljno opisan. Ej, gledaj, s jedne strane postavljeni su dobri naučni fundamenti, s druge strane imaš eksploziju u razvoju hardvera. I sada ti trebaju ljudi koji kršteno znaju software engineering i computer science da izvedu te algoritme koje si ti smišljao da oni rade optimalno i bolje. Oni počinju to da unapređuju i zapravo u zadnjih koliko, znači tih 15 godina bi ja rekao, zapravo idu inženjerski doprinosi koji se naslanjaju na ove probaje u fundamentalne nauci i koji vode ka eksploziji koja počinje pa pre 22. ali da kažemo 22. novembar, ChatGPT, da kažemo to je negde ono start ove žurke koju sada gledamo. Jel? I sad ja tu celu priču, kažem, pratim kroz fundamentalnu nauku i onda normalno, znaš kako to ide, kažem, dve godine nema i onda se vratio u Beograd, jer nisam teo živim u Americi, jer to je prosto, ja sam imao deal za 5 godina, mislim, kad ti daju stipendiju, sam bio stipendista u Njujorškom univerzitetu, ne kažem, stoja ti imam 5 godina, upisao sam, naravno, tako što sam spustio svoj naučni rad i tako što je Greg Murphy u mojoj oblasti, koji vodi jednu laboratoriju, tamo rekao, hoću ovog čoveka, mislim, u SD, doktorirao na tezi koja je čak bila mnogo šira od one koju je planirao na NYU, duboko matematičkoj psihologiji, teorije odlučivanja, sve ove stvari kojima se bavi s time. Teza je toliko teorijska bila da je komisija je bila filozof nauke, psiholog koji je matematičar, moja mentorka koja je bila psiholog Gordana, koja je jedina Jovanić koja je htjela da uzme što teorijske teze na psihologiji, tamo nisu popularne mnogo, to dok se izboriš da neko pristane da ti bude mentor. Bilo je ekonomista u svemu tome.
I sve u svemu, 2013. dotira me temu naoši rad do kraja. Kratka, manje bitna epizoda u mom nekom razvoju, nastava na Fakultetu za medije i komunikaciju, isto te stvari, kognitivna psihologija, učenje, tri semestra, tako nešto. 2013. godine ja branim tu tezu. Kraj akademske karijere, nećemo to gurati dalje, neću raditi na fakultetima, institutima, ovamo, namo, jak se okrećemo oko sebe. I kažem sebi, dobro, ovo je bilo super, ovo je sve bilo fino. I napravit ćemo knjigu od tog doktorata, još nisam stigao to da uradim. Radim na njoj, stigao sam do pola, očekao, obećao sam sebi, pre 50. rođendana će biti u štampi. To je u julu. To moram da zapnem, onako. Ovo je poveliki to materijal, treba ga srediti da ne bude toliko tehnički tekst kao što je teza i da bude ipak ono knjiga, ali nismo daleko od toga. Racionalno saznanje se to zove. I ja se okrenem oko sebe i kažem sebi, ok, super, mislim, u tim Gorane treba plaćati kiriju. Jel? Znači, what now? Šta ćemo sad? Jel? Znaš, akademski život je dosta enkapsulira ovako. Izlazak iz njega nije lak. Ljudi koji posle doktorata izlaze na tržište u luzu industriju, to je prilično šok za sistem. Druge klase problema. Primjena ne izgleda kao teorija. Primjena je posao za sebe, škola za sebe. I ja sednem i kažem sebi, dečko, ti imaš zanat, ti si programer, kad znaš za sebe ovako, ti ćeš u IT industriji snaći svakako, evo, gde je leba za tebe. To je tvoj posao. I šta se desi? Još jedna luda sreća u mojoj tom profesionalnog, kako se zove, razvoju. A luda sreća je što tada, tih 2010. 12. 13. eksplodira nova oblast koja se zove data science. I big data. Eksplodira nova stvar koja se zove big data analytics. Jel okej? I poklopi se s time da je jako teško naći čoveka koji ima teoriju tih igrica sa velikim brojevima i ne znam, matematičkih modela i učenja i neuronskih mreža i ne znam čega, koji to razume i koji isto vreme može da radi softski inženjering, da sedne i kaže, dobro, ali ne na tabli i ne u naučnom radu, nego make this machine say something, da radi nešto korisno, ispostavi se sam ja taj čovjek. I ono što ja kažem za sebe, tu moram da priznam jednu stvar, znaš, to sam već negdje pisao i rekao nekom da kaže, najveća stvar koju sam ja za sebe u životu uradio u mojej karijeri i uopšte u životu je bila ta što nikad nisam propustio priliku kad sam je video. Kad sam je video, ja sam tad shvatio se ja i rekao, to je to. To se zove data science, to je nova profesija. Ti si taj, ti to možeš da radiš i ideš u to. Kreni, piši neke blogove, prvi konsultantski ugovor, prva neka pozicija data scientist je toliko i toliko i onda mi uleće nešto što je chapter razgovora za sebe, a to je preuzimanje funkcije data scientist za takozvani Wikidata sistem neke 2017. godine, što sam radio 5,5 godina dok sam mogao, bukvalno dok sam rekao, ja ne mogu više sad ovo da radim, mora nešto novo se desi u životu, što je za mene bilo pa kao da sam posle doktorata iz psihologije i kognitivnih nauka prošao jednu solidnu onako inženjersku školu, onako uradio još jedan master tih 5 godina. Mislim da je to bio nivo napora i učenja koji sam imao u tom periodu. Ima tu taj jedan moment koji mi često zanemarimo. Znaš, kad se pojavio big data kao termin, prvo je bilo, nemamo nikakve informacije. Pa imamo neke informacije o korisnicima, imamo neke podatke o korisnicima i njihovom ponašanju. Pa imamo sad malo više podataka. Ma što mi ne bi pratili sve? Dobro, sad pratimo sve. E, toga svega ima mnogo. A mi nemamo čime to da obradimo i ne znamo da kažemo šta je tu relevantno. Znači, kao, šta je problem sa big data? Problem sa big data je takozvani, još u pravu poznat problem sa kulom od papira. Kad neko kaže, tužiš veliku korporaciju pre nego što ima digitalizacije i svega ovoga i sud naloži da oni dostave sve informacije. I on dostave sve informacije i ti s tim ništa ne možeš da uradiš. Dođe ti 20 šlepera papira i ti na njima treba da nađeš na dva lista nešto što je problematično. To je vrlo slična situacija, da si ti imaš beskonačnu količinu toga i ne znaš šta da radiš. Ti znaš osnovne operacije, ti imaš baze, znaš kako radiš sa bazom. Ne, ali to nije biznes. Ali ti ne možeš da uradiš suštinski ništa. Tako je, suštinska je razlika između toga, mi imamo tehnologiju u kojem to možemo procesiramo, to je ok, good for you.
Jeli, ali da li mi imamo tehnologiju izvlačenja relevantnog zaključka iz toga, to je mnogo ozbiljnije pitanje. I to je pravo jedino biznis pitanje u svakom takvog podokotu. Razlika između podatka i uvida. Tako, upravo to. Upravo to. Ove, negde u erupciji cijele te big data, data science, machine learning i sad AI priče, tu negde tih 2010-ih ranih, tu je, kako ti kažem, kao i u svemu, znaš, imaš taj onaj hype, kako se zove, hype curve, jel, što Gartner crte, to je bilo strašno iskripovano, dovodilo čak do neke, bre, da kažem, jako bleskastih priča i zaključaka, znaš, to je, odjednom se pojavio pokret, čak, mislim, ne pokret, nego se pisalo o tome, bilo eseja, ovaj, dead of theory, kao teorija nestaje, nema potrebe više za teorijom kao pitanjem organizacije znanja ni u nauci, ni inženjeringu. Zašto? Pa kao sad raspoložimo svim podacima iz makar ovog ljudskog svemira sa digitalnih uređaja, senzora, ne znam čega, i nama će algoritmi mašinskog učenja to da krckuju, da nalaze pravilnosti, strukture i tako dalje, mi ćemo sve razumeti na taj način, mislim, što to stvarno samo naučno nepismen čovjek možda napiše. A u to, jer, mislim, teorije su te koje određuju kako se meri i šta se meri. To je ono što treba razumjeti. Teorijske stvari određuju šta je značaj merenja, šta treba meriti i šta će na kraju imati smisla, a šta neće imati smisla. Ali eto, te su stvari prolazile i na viđena mesta. Mislim, nisu mali internet outleti objavljivali članke u tome. Gledaš to i kao, ej, daj, mislim, ulajte, jel? Tako je. To je jedan od osnovnih problema. Čak i ja ću ti reći, neposredno u poslu, ako živiš od ovoga čega živim ja, ja sam imao slučaje, ti ljudi kažu, ali kako? Pa mi imamo toliko relacionih baza, čitavu ovu strukturu SQL i svega toga, imamo tone podataka o ovom poslu. Da, jeste vi sigurno da imate funkcionalne podatke i prave podatke. Čijom kombinacijom može da se dođe do zaključaka koji vode ka vašim poslovnim odlukama? A neka tome ste fascinirani da imate sve te podatke i da stavite to na neki dashboard i gledate ga ovako, mislim, jel? E, ove, to je tačno, naš pitanje selekcije je tu big data. Treba shvatiti, da kažem, moj predlog je zapravo, svima, ja to kažem posle shvatak, big data treba shvatiti kao tehnološku odrednicu. Ne kao odrednicu kolika je količina podataka. Da li mi pričamo o terabajtima, petabajtima, cetabajtima, bilo čemu. Ja sam radio posao, Wikidata, pomenuo sam, to je svo strukturirano znanje koje može da se izvuče iz 300 i nešto jezičkih verzija Wikipedije po svetu. Pakovano u jednu specifičnu tehnologiju, takozvani graph database, graph baze podataka, čak preciznije nešto zove triple store, ali ajde sad da ne idem, to su tehničke razlike. Ove, e, ako je neko na dnevnom nivou procesiranja video petabajte, terabajte, ja sam. Ja sam bio taj koji pisao PySpark kod i distribuirano na ogromnom klasteru AMC, pa je da ovo uopšte može da izdrži dnevno procesiranje toga. A to je specifičan projekat gde ljudi doprinose svojim znanjem i organizuju to i ti tu po defaultu imaš korisne stvari unutra. Kad je neko velika organizacija, firma, retailer, šta god daje, razumeš, jel? On će kupiti masu podataka, ali neće oni svi nužno biti vredni. I zato kažem, big data kao odrednicu ne treba po mišljenju tumačiti po tome koja je skala podataka. Da li si ti na gigabajtima, terabajtima, gdje on počinju big data? Ne. To je samo tehnološka odrednica koja ti kaže, slušaj, u tvom poslu, u tvojoj delatnosti, u tome što radiš, jel? Ti već imaš dovoljno da moraš da počneš da koristiš big data tehnologije, što znači ne može jedan database server ovako da stoji i to da radi, jer će pući pod opterećenjem, mora da ide klaster servera, mora da ide distribuirana obrada podataka, to znači algoritmi počinju drugačije da rade, to znači mašinsko učenje se ne radi kako se radi na jednom serveru, nego drugačije, kroz druge sisteme, to znači malo učiš nešto drugog IT-a i svega toga. Ako ti vidiš da tebe problem kojim se baviš, to je suštinska stvar, šta ćeš da postigneš? Ako vidiš da ti cilj gura ka tim tehnologijama, da, to je big data. Ako hoćeš u big data samo zato što kažete naš biznis ima terabajte, pa slušaj, neko će ti učiniti uslugu da te gurne u taj posao i to dobro ti naplati. Iz toga uopšte ne sledi da će slediti zaključci kakvi su, kako se zove, neophodni, relevantni, zanimljivi i tako dalje. Znaš. Tako da to su stvari. A ako hoćeš da to posmetramo jednom širem, onako da kažem, ovaj, koji možda ljudima interesantni, znaš, širem planu, znaš, slušaj, fantazmi u tome da digitalni uređaji koji koristimo, internet, svi sateliti koji su u orbiti, svi senzori u saobraćaju i tako dalje, skupljaju dovoljno podataka da neko sedne i ozbiljno počne da organizuje ljudska društva po tome.
jel okej, okay, na bilo koji način sedni i kaže, e, ovo je, gledaj, ovo je zapravo nova filozofija, evo ga, solucionizam, idemo sa mašinskim učenjem, idemo u big data, u AI i tako dalje, sve to odjednom počinje nekako da uređuje život ljudskog društva, mogu odnos ima da otvorena, kažem, ljudi, potpuno zaboravite na to. Znači, taj, to je tema za vrhunske serije, kao što je moja omiljena Person of Interest. Ali to je i dalje jedan fantazam. Znači, da si National Signals Agency 5 puta, ne, jer se prava informacija o ljudima nalazi u njihovim glavama, u njihovim spontanim interakcijama, prava njihova vrednost u njihovoj slobodi, što prilično implicira u njihovoj nepredvidljivosti, a ne u njihovoj predvidljivosti. Jel? Mi smo ljudi kreativni i kad smo uspešni, mi smo uspešni jer smo uradili nešto nepredvidljivo, a ne nešto predvidljivo. Jel? Svatiš? Da smo mogli da predviđamo Stevena Jobsa, onog ludaka kog ja obožavam beskonačno, za sve njegove doprinose, koliko god težak čovjek bio, slažem se, jel, da ti možeš da predvidiš pojavu takve individue, pa pravili bismo ih u fabrici nekako, mislim, jel, ne možeš, o tome se radi. Tako da tu treba, pogotovo sa stanovišta baš posla i primene, ući sa jednom dobrom razmerom toga šta hoćeš, šta očekuješ. I u svakoj primjeni, u svakom poslu razumeti prvo jednu stvar i to je težak deo. To je stvarno težak deo. To je analiza koja mora se radi, koja ide pre programiranja, pre instalacije servera, pre kilotona podataka i ne znam čega. To je prepoznavanje toga šta ti treba. I određivanje reći, ovde su stvari kojima se bavimo dovoljno stabilne da nama mašinsko učenje, big data i sve te skalamerije mogu da pomognu. Tu su. Ovo ostalo je nestabilan deo priče u kojem možda prikupimo tone podataka, ali sreće o tome neće biti. Ti mi moramo se bavimo kao ljudi, menadžeri, analitičari, kako god hoćeš. Jel? Izolacija, te dve stvari, fokusiranje na stvari gde može da ti pomoge takva tehnologija. Napad takvom tehnologijom na sve, jer nas je neko uverio, pa ona služi tome da napadne sve, to je jednostavno greška. To je prosto greška. I to će voditi prilično onako, mislim, pomišljim i neuspesim u projektima i poslu. Ja insistiram na tome da ljudi koji dolaze ovde su svi malo, znaš, mislim, trudimo se. Čudni, oštećeni, neobični, drugačiji. I jedna od tih stvari, sada u tvojoj akademskoj karijeri ti si prošao beskonačnu količinu toga. Jer to, mislim čak da tu ima i taj moment o kome nismo pričali, ali mi je super interesantan, to je da se sve to dešavalo u trenutku dok je sve odlazilo dođavalo, što je značilo da ako se fokusiraš na ovo, nećeš baš toliko ni da vidiš da sve odlazi dođavalo. Ne, ima sigurno malo. Tu izvrsnom smislu reči, da. To je. Ali sad, mi analizirajući sve što se dešava oko nas, primećujemo neke stvari koje sebi predstavljamo kao šablone. Mi, inženjeri, više volimo da vidimo šablone u svemu, čak i da ih nema. Nekad ih ne vidimo tamo da ih ima. Ali jedna od stvari kad kao pričamo o kognitivnim naukama koja se najviše raširila među ljudima, o kojoj se najviše priča, gde ljudi najviše pokušavaju da naprave neku promenu, jer jevi ga, treba ti šablon da ne bi morao da pročitaš tih par hiljada knjiga, jesu kognitivne pristrasnosti kojih sada ima veliki broj, ali u suštini najveći broj nas pada na ono prvih 5 najčešćih. I to mi je super interesantno, zato što si ti čovjek koji tu ume da objasni. Ajde da se nadamo, jer to su stvari koje ja mislim zapravo da i da stručnjak u kognitivnoj psihologiji nije lako da ih objasni sebi. Prva stvar oko toga koja se dogodila, to je u prethodnih 10-15 godina, to se malo samo šematizovalo, to se onako ustanovilo kao, kako da kažem, kanon. Znaš, postoje kognitivne pristrasnosti, postoje ti njihovi tipovi, onda je došlo i malo do inflacije termina, mislim, pa sad odjednom kako prolaze godine i objavljuju se naučni radovi, pođe od 5, pa sutra ima 50 kognitivnih pristrasnosti, pa 500, pa nam treba 5 postdiplomskih kurseva, to prođemo. I ustanovilo se kao šablon da one postoje, funkcionišu i da na neki način tu utiču na naše odluke, percepciju, život i ostalo. To stvarno nije stvarno uvek tako, da kažem, i složenije je onako pitanje od na prvu to prihvatiti. Prvo, poreklo toga, to je stvar koja je negde počela da se istražuje istorijski, ja bih rekao krajem 50-ih, možda zapravo 60-ih godina 20. veka,
i koja je prvo primećena u stvari kao da kažem, nije bila u fokusu istraživanja u kojima je počela da se zapravo primećuje. Jel, fokus istraživanja je bio nešto drugačiji, mahom u psihologiji, eksperimentalnoj ekonomiji. Onda su ljudi počeli primećuju u stvari kako ljudi postavljeni pred određene probleme koji čak nisu zapravo neki hipersloženi sad intelektualni problemi, pokazuju, to je vrlo bitna stvar, neke sistematične greške koje su dosta čudne. Dosta čudno u smislu reći da ako su problemi takvi da relativno jednostavna, ajde da kažemo, jednostavna matematika može da ih reši, jel? I ako ti vidiš da ljudi intuitivno kad ih rešavaju greše, ali sistematski negde greše, to je dovoljno da pobudi interesovanje u oblasti kao što je psihologija, kognitivne nauke i to. Posle se pitanje zašto sad, otkud to ide. Naprimer, od tih kognitivnih pristrasnosti, ja spustimo na manje apstraktan nivo da ljudi znaju o čemu govorimo, mada to je se deo popularne kulture, pretpostavljam da dosta slušalaca to je znaju. Naprimer, ljudi nisu baš mnogo dobri u procenama verovatnoća događaja. To je interesantno. Jedan izuzetno ilustrativan primer i onako dosta proučavan primer, to je pitanje toga šta vam se čini da je verovatnije, da li je verovatnija smrt u ishodu nesreće u avionskom saobraćaju ili smrt u ishodu tragedija, u ishodu svakodnevnog automobilskog saobraćaja, jel? Gde će, na primjer, istraživanja pokazuje, mislim da i svakodnevnica tu može da pomogne lako negde, jel, komila ljudi da krene ka sudu koji kaže, pa taj avionski saobraćaj, Bogu hvala, mislim, tu kad padne avion, poodoše, mislim, jel. A kad pogledaš realnu statistiku sveta, jel, i zapravo kad ti samo neko ukaže na to, lako je razumeti jednu stvar, mislim, koliko mnogo više ima automobilskog saobraćaja od avionskog saobraćaja, koliko mnogo više putnika preveze automobilski saobraćaj u svakom datom trenutku odnosno na avionski saobraćaj. Kad pogledaš statistike, zapravo je avionski saobraćaj apsolutno najbezbednija forma saobraćaja, ergo, ako nećeš da ti se nikad ništa desi, ja treba da odeš tačke na A na B, najbolji način da letiš mlazim avionom, nema greške, 100%, i to ozbiljno. To su ljudi u mahom u istoriji psihologije te druge polovine 20. veka, a najpoznatija dvojica su svakako Daniel Kahneman, koji je Nobelovac, je dobio Nobelovu nagradu za ekonomiju, podelio te godine za taj doprinos tom istraživačkom programu, i Amos Tversky, njegov kolega, po njima se to danas zove, najčešće skraćeno TK, Tversky Kahneman Research Program, njihovi istraživački program. I su počeli da primećuju te stvari, zainteresovao ih je. I oni su za svoje istraživanja 60. 70. i 80. godina baš fokusirali na tu stvar. I rekli, čekaj, ovo je zanimljivo, da li mogu ovakve pojave se iskopaju u mnogim drugim oblastima? I shvatili su zapravo da mogu. I oni su onako formirali čitavo jedno novo poglavlje istorije psihologije koje se etabliralo tek posle 2000. godina. Tversky, nažalost, možda najveći, možda i sam najveći kognitivni psiholog 20. veka, teško ima vrhunskih ljudi, ali možda i sam najveći. On je preminuo od raka 93. godine, bio profesor na Stanfordu, Nobela ne daješ posthumno, tako da je Dani Kahneman taj koji je poneo tu nagradu, i naravno, kad je primao, se obratio se im i rekao, mislim da se razumemo, ključni čovjek ne stoji pored mene, što ne umanjuje njegov ogroman doprinos svemu to je. Oni sistematski počeli to da proučavaju, počeli da traže šta se u tome dešava, šta je to što na tako jednostavnim nekim stvarima pomuti ljudski sud i ljudsku odluku, jel? Jedna, recimo, od stvari, gde tu idu, u kom pravcu idu objašnjenja toga, jel? Pa gledaj, jedna od stvari je sledeća. Koliko često do nas kroz sredstva javnog informisanja, kroz medije, stižu vesti o broju poginulih u automobilskim nesrećama. Pa slušaj, lančani sudar pred Milanom, što je visoko vjerovatan događaj, koji je pokušao uđe kolim u taj grad, znam na što mislim, ili na Ibarskoj, ili okej, u kome, nažalost, izgubi život, ne znam, 5-6 ljudi i bude ne znam koliko povređenih, da, to bude na dnevniku, wow, mislim, ljudi, veliki, znaš, saobraćaj nesreće i tako dalje. Ali koliko ljudi izgubi život u automobilskom saobraćaju svakodnevno, da to nikada ne stigne do vesti uopšte. Ali zato svaki avion koji padne bilo gde, od Indonezije preko Malezije, Norveške, do toga da udari u avalu, jel? To bude u svim media outlets na planeti ovako. Prva stvar je, kažu, dostupnost. Dostupnost te informacije je veća od ove. Jednostavno se više obraća pažnje na ovu stvar nego na ovu stvar. Druga stvar koja je bitna jeste zapravo efekat emocije u svemu tome. Taj njihov istraživački program je na jedan način koji
ja koji sam, da kažem, baš usko doktorirao teoriju odlučivanja, ću da uzmem slobodu sebe, ja kažem, jedan kontroverzan način, ali na opet na jedan način, zapravo ukazao na to koliko se emocije petljaju u naše odluke i sudove o ovom svetu, u naše saznanje, u momentima kada i možda mesto nije. Jer, ok, ljudsko pamćenje, na primjer, u njemu emocije igraju fundamentalnu ulogu. Evo kako. Gledaj. Da bi naučio neke veštine, zapamtio neke veštine, pođemo od najelementarnijih stvari. Daktilografija, kucanje na tastaturi i tako da. Whatever, što god ti padne napad. Tu učenje, dovoziš bajs, tako dalje. To zahtjeva dosta ponavljanja. I tu zna da bude bolnih pokušaja, pogreški i tako dalje. To se zove skill learning, učenje veštine. Ne uči se matematika, tako mada se i ona vežba, ali to je već konceptualna pojmovna veština. Okay? Znači, tu je potrebno ponavljanje. Mora čovjek da se eksponira istoj situaciji, često plivanje, na primjer, jel? Mora često se eksponira istoj situaciji, onda se graduirano stvaraju veze u nervnom sistemu, pravi se to pamćenje iz koje ti na kraju vladaš nekom veštinom, jel? Ali pitanje je, vidi, kad se jednom opečeš na vrelu ringlu na šporetu, koliko ponavljanja je čoveku potrebno da shvati da ne treba da spusti ruku tamo, jel? Zavisi od čoveka. Zavisi od čoveka. Slaži se vi s tim. Slaži bi se s tim, u skladu s tim uvodom tvojim, da ono, treba tu biti witty oko toga kakvi sve ljudi postoje. Ali da, ali to je možda dobra ilustracija toga, jel? Znaš, kaže, čekaj, znaš, ima stvari. Kada je emotivna posledica nečega visoka, jel? Evolucija ti je to napravila, biologija nas je dizajnirala tako da nam kaže, vidi, velike radosti, veliku bol, to hoćemo da pamtimo, jer nas uče o bitnim stvarima u životu, uče nas šta je prethodilo tome što je vodilo ka nečemu što nas je odmah prilično zadovoljilo i šta je vodilo ka nečemu što nas je povredilo na taj način da smo mi sjeli i shvatili this is bad, nemoj ovo da radimo, jel okej? Okay. Emocija tu igra takođe, kažem, visoko. Znači, ona je poprilično bitan faktor u organizaciji ljudskog pamćenja. Daje ti feedback, vredno je stvari. Kaže ti, ovo je bilo vredno, ovo je bilo opasno i tako dalje. Razmisli o ovome sada. Šta ljudi mešaju? Kad ih pitaš oko toga, kažeš, gde je veća verovatnoća da se izgubi glava? U automobilskom saobraćaju ili avionskom saobraćaju? Gomila na kec, kaže, avionski saobraćaj, evo. Zašto? Pa pazi, ja ne znam realnu statistiku kako prođe prosječna saobraćajka koja je tog nivoa da može da dovede do fatalnih ishoda. Ali slušaj, kladio bi se da u padu aviona je mnogo manja šansa da svi prežive nego u saobraćajci koji obrne kola. Vest o padu aviona najčešće ima veliki emotivni udar. To je stresni događaj za bilo koga ko to sluša, čuje vesti su tipa, ne znam, izgleda preživelo troje od 153 i tako dalje, razumeš. Saobraćajke su stvari u kojima se ono provuku se ljudi, jel? I ne ostaju takve emotivne posledice. U sklopu tog istraživačkog programa koji su ta dvojica ljudi razvijali, iz čega je krenula lavina proučavanja toga i mnogi bitni događaji posle koje nećemo ići jer onda bi to postao kurs, mislim, jel? Proučavana je gomila tih faktora, to je kako to radi. Onda smo shvatili tu jednu stvar. Ljudski um se postavlja to pitanje, znači na kraju koliko smo mi zapravo racionalno stvorenja, što još od klasične Grčke tvrdimo da jesmo, uzimamo to aksionski, koliko nismo. Ja mislim da jesmo u suštini, to je da postoji kapacitet, da smo mi po definiciji stvarno sposobni za racionalni sud, procenu i odluku, ali da to ne radimo stalno. Zato što možemo da budemo izloženi faktorima koji to pomute ovako, jel? Da onda ljudi koji, da kažeš, ne znaju realnu statistiku, a često je ne znaju, zašto bi neko se sad proučavao, ne znam, znaš, koga znaš da uzme i ono kao, a, statistika ovako se, ovoliko se gine, ne znam, u sabeći nešćama, ovoliko u avionskim nešćama, ne znam, cene, a, putar se najviše prodaje za ovoliko, a sira se prodaje za ovoliko, a banane za onoliko, mislim, i tako dalje. Mnogo je lakše sudove donositi intuitivno i reći, šta je skuplje, putar ili banane? Pazi, putar u generaciji moj deda i baba nije bio skup kao danas. Bio namirnica koja je bila dostupna, ovako. A banane su bile iz uvoza. E, a banane su uvijek iz uvoza. I šta ćeš da kažeš, jel? Šta je ideja? Šta je skuplje? Banane 100%. Pa, vidi, ajmo u radnju da vidimo.
i ajde da gledamo kilo i kilo. E, to ti kažem. Sve te stvari koje treba uzeti u obzir, ljudi često ne uzmu u obzir. Pa isto i te stvari kao taj, kažem, paradigmatični primjer koji su oni stalno koriste, kaže, znaš, avionska nesreća podrazumeva jak emotivni udar, jokel s jedne strane, i zanemarivanje toga ili nepoznavanje toga koja je realnost, jeste kad čovjek ne pomisli na to, pa da, čeka, koliko manje ima bre prometa avionskom saobraćaju. Možeš da ga lokalizuješ, možeš da uradiš to na jedan prilično netačan, glup, ali dobar način da ono, na bazi ono, prstometrije proceniš. Bilo... Koliko ljudi iz Srbije znaš koji su poginu? Recimo, da. Znaš, e, upravo to 200 je... ljudi poginu dakle, saobraćenim, nulo poginu dakle, u avionski. Upravo to je bio deo ishodišta tog istraživačkog programa, koji su prosili neki drugi vrhunski naučnici dosta unapredili kao Nemac, Gergi Gerenzer, čuveni, su rekli, čekaj, to ne mora da implicira nužno i racionalnost u startu ovako odmah, jel? Ajde da vidimo da li te neke, što ti kaš, prstometrijske metode, jel? A ima koliko su u stvari one efikasne u proceni nečega. I onda se shvatiš da uz mali trening, malo dopune toga, te stvari mogu prilično dobro da rate. Da se ošacu. Tako je. Upravo je Gergi Gerenzer bio čovjek koji to guru i rekao, to ima tehničko jedno ime, to se u psihologiji i eksperimentalnoj ekonomiji, tako što danas popularno zovu behavioralna ekonomija, behavioral economics, to se zove heuristika, jel? Odlična ilustracija je jedno istraživanje, mislim da je to bio Kahnemanov student, nisam siguran, Fredrickson, mislim, ako dobro pamtim, davno sam čitao to. Kad daš grupi ljudi, ko je tu bio setup tačno, da procene, imaš kvadrat, imaš krug upisan u njega. Kaže, ajde sada procenite koliko procentualno površine ovog kvadrata uzima krug upisan u njega. Jel okej? Okay? Jel? Pazi, tu je matiš jednostavno to da napiješ kad se on prođe srednju školu. Međutim, ne matiš, nego daj mi intuitivni sud. Čuje, evo ti to i nema papir i olovka i koliko je pi. Nego, ajde, od oka, razumeš, jel? A onda daš drugoj grupi jednu stvar. A to je složeniji zadatak koji kaže ovako, imamo kocku i sferu, loptu koja je upisana u nju ovako. Koliki procenat zapremine kocke zauzima ova sfera? To je ziznutje. A pogotovo za intuitivni sud. Da, što je za red veličina kompleksnije. Tako je, šacometrijom to protiviš, to je teže od ovoga ovde, jel? Šta se desi? Desi se da kad ti uradiš te stvari, uzmeš procene ovih koji su radili krug i kvadrat i ovih koji rade složeniji u poslu, složeniji zadatak koji su kocka i sfera, jel? One, kako mi kažemo, koreliraju, prate jedne druge, jel? Zašto? E pa to je zapravo, da kažem tako, jedna od teorija koja govori o tome, teorija heuristike, koja kaže, gledaj, složeniji zadatak se aproksimira jednostavnim. Složeniji se aproksimira jednostavnim. Kaže, ovde ta procena nije toliko teška. Ova u 3D procena, ona je teška, jel okej? Okay. Šta je tu šacometrija? Šacometrija je, ubijem jednu dimenziju, razmislim da vidim kolika je ta sfera, kad bi ona pala na kvadrat, otprilike bi bilo toliko i toliko posto. Naravno da greše, ali tako istraživanja ti pokazuju da je verovatno moguća ljudska strategija ta, da kaže, ok, stvar o kojoj treba da procenim, treba da je procenim brzo, nema vremena za šestere, lenjire, digitalne, ne znam šta, i ostala pomagala kompjutera i to, da vidim koji model zadatka lako mogu da rešim i da koristim njega kao aproksimaciju, kao plugin jedan ovako, jel? I te stvari nekad radim. E sad, na najsloženijem nivou, koji je jako interesantan i ti si zapravo upravo dijalog o tome poveo, da si mi si otvorio dijalog o ovim temama jako interesantnim, a to je to pitanje potrebe ljudske da nalazi pattern, strukturu, složaj, pravilnost u svemu. To je tako klizav teren da je to potpuno neverovatno. Potpuno neverovatno. A sve ovo čemu sad pričamo su neki jednostavni sudovi, jednostavne procene i tako dalje. Ali gledaj ovako, ti i ja živimo u svetu u kome 300 godina posle naše revolucije, to jest revolucije kritičkog naučnog racionalizma, 300 godina posle Isaka Njutna, Keplera, Galileja i svega što se dešavalo posle, u prethodnih nekoliko godina probuja i raširi se shvatanje o tome da je ova planeta možda ravna. Što je onako, mislim, tricky statement, jel, kako se zove, naš, što kažu pobornici te teorije, znaš, kad gledaš horizont, where is the curve? Ne, ali taj moment gde znači, ti kao predstavljaš, pa ne, ali ne, to je jednostavno previše glupo, ali ne možeš da objasniš nekome
ko nema prethodno potrebno znanje da bi mogla da donese proces. Ali to je ono što mene plaši, mislim da imaju prethodno potrebno znanje. Jer ipak veći deo, makar razvijenijeg dela planete, dođe vola završi neke osnovne škole, nešto stigne. Čoveče, ja sam veliki broj ljudi pitao, baciš novčić i može da bude jedna ili druga opcija. Koja je šansa sledeći put kad baciš novčić? I oni kažu da je veća za jednu nego za drugu stranu. Tako je. To je nije bitno šta ti želiš da bude, nego šta je veća šansa. Ljudi gledaju stvari kao serije događaja i ne razumiju kad je nešto nezavisno, vjerojatno će jedno od drugog. Slažem se. Kako se zove? Ali šta hoću ti kažem? Kada se razmatra jednostavnih primjera, jednostavni primjer je to, ok, bacanje na učićenje i shvatanje nezavisnosti, znači to je ako imaš 50% šansu, to 0,5 na kvadrat i padne dve glave, je zdravo, mislim, jel? Ok, a ljudi vole to da gledaju kao seriju i onda kažu da po prošlost nekako uvek kauzalno utiče na budućnost, pa nekada da, nekada ne, mislim, moraš razlikovati to. Ili ove stvari koje pričamo, ne znam sad, statistike realnog sveta i koliko su ljudi dobri u proceni toga ili ne. Ali kad priđeš na stvarno složene stvari, a stvarno složene stvari su objasni sebi svet, formiraj sebi neku sliku sveta. I kad se ti suočiš sa, ja sam uzeo Flat Earth, ravnu zemlju, kao, eto, mislim, jedan, po mom mišlju, flagrantan primjer onako stvari, jel. Ali kad uđeš u broj ljudi koji su u stanju da ti konspirološkim teorijama objašnjavaju kako se vodi ova planeta, i kad vidiš bogatstvo ideja i elaboriranost argumenta koji ulaze u to, tebi prično onako, mislim, opale vilice u patici, kao, mislim, bok ti mazo. Koliko ste imali vremena? Prvo, koliko ste imali vremena? Druga stvar, se pitaš, čoveče, ali ste zapeli koliko energije uloženo u to, jel? To je jedna stvar koja je predivan uvod u svoju knjigu Crni labud, The Black Swan, posvetio nasilju kolostavu. Čovek koji je naučnik, matematičar, dokazan praktičar na finansijskim tržištima, što je jedan od razloga zašto ga čitam i zašto ga preporučujem svima. Znači, nije tip koji je proveo život za akademskom tablom i ispisivao jednačine i računao Nešove ekvilibrijom i tako dalje. I jeste i to, vrhunski u tome, bio profesor na MIT-u, ali to je tip koji je stvarno igrao igre i igrao igre vrlo uspešno. Od njih hoću da učim. To je, taj, kažem, taj mi treba na tebe. Ima track record. Tako, ima track record. Vrlo, vrlo pažljivo slušam to. Pažljivije nego golu nastavu na tabli, ovako, sigurno. On je posvetio toj temi zapravo uvod u svoju knjigu Crni labudi. To je fenomenalno što je počeo od toga. Objašnjavajući to da ljudski um, mi, uvek imamo tendenciju da sebi konzistentno, koherentno objasnimo svet oko sebe. Kad čoveku oduzmeš objašnjenje sveta, on se ne osjeća sigurno. On se ne osjeća sigurno. Vraćaš ga u njegovo primordijalno mitološko stanje kojim je on okružen stihijama i u kome on počinje da stvara šta? Isto ono što su stvarale drevne civilizacije trebaju u mitologije. Grk je to objasnio titanima, a onda stvaranje reda u svemiru zapravo objasnio pojavom bogova koji se njima suprotstavljaju i uspostavljaju neku hijerarhiju. I onda je tu taj svoj osjećaj toga da, to smo nekako objasnili, još uvek postoji napetost, priroda i dalje jača od nas, pričaš o civilizaciji koja nema tehnologiju, razvijenu medicinu kao mi danas i tako dalje, pa je onda u svoju mitološku konstrukciju morao da uvede celu dramu ljudsko-božanskih odnosa i polubića, polubogova i tako dalje, da bi neko smirio sebi i objasnio sebi svet. Na stranu, grčka mitologija od civilizacija dala doprinos odricanjem od toga razvojem filozofije, analitičkih veština, matematike i toga svega. Početak je bio taj. Zapravo mislim da mi često znamo i o savremenosti da ponavljamo, da rekapituliramo taj put. Kada je svet preslužen za razumijenje, šta je osnovna posljedica po čoveka? Šta je osnovna posljedica po čoveka? Osnovna posljedica po čoveka gubi prediktivnu moć. Znači, jako je teško predvideti razvoj mnogo složenih događaja. Što prati još jedna stvar, a to je, gubi se mnogo važnija stvar na koju maheri u marketingu i političkoj propagandi znaju da igraju fantastično, podsjeću vas, jel? A to je, gubi se osjećaj kontrole nad svojim životom. U smislu reči, uradit ću ovo ili ono, investirat ću u nešto, ne mislim investirat ću samo novac ili tamo bilo šta, ishodi su mi svi neizvesni, jer je sve toko mene prekomplikovan, ne mogu da predvidim šta će se desiti sutra. Setimo se take control back i Brexita.
jel, koji se odvija u jednom trenutku kad je svet ušao u prilično onako jedan turmoil, mislim, i nejasno šta će i kako će, i ovaj, daleko od toga da podržavam takvu metodologiju, moram kažem stručno posmatrano ingeniozne propagande koja je tada išla, stručno čisto posmatrano tehnički, koja upravo gađala na to, take control back. Šta su posledice, šta će Brexit uradi, Džamić koji je gostovao, koji je rekao, pa Britanci, pa gomela njih sada, moli Boga da se izgrade bolji odnosi sa Evropskom unijom, pa da se izgrađuju više i tako dalje. Su shvatili na teži način. Ali u tom momentu su im našli žicu, našli su im srce. Jel? I gađali su samo jednu žicu. Tako je. I rekli samo, e, to je to. A, se osjećalo, previše kompleksan na ovaj svet, jel? Pa ekipa, lako možemo da ga pojednostavimo. Idemo mi nazad, naša stara, dobro, Velika Britanija, all good deal u pubu, razumeš, klakite, to znaš ko si, znaš šta si, možda nemaš sve što si imao juče, ali bar si na miru. To su igre i igrice koje su... E, a umeđu vremena se promenio svet. A onda se svet promeni ponovo, pa bude češ, da vidiš šta ćemo sada da radimo, jel? Pa ne, mislim, primjer od koga si krenuo, koji je relacija između broja poginulih u različitim ishodima, kad bi krenuo da se bavi statistikom, nikad ne bi otišao u toalet. To je glavna stvar. Za početak. Jer kao 1000 puta veća je šansa da se tamo nešto desi što ne treba nego na bilo kom drugom mjestu. Apsolutno, kupatila su smrtonosno. Znači sve može da bude smrtonosno ako se dovoljno potrudiš. Tako je, tako se dobro sjetio. Tako je, najopasnije mjesto u vašem stanu. Znači ljudi bi počeli plinska boca šporiti kupatilo, prijatelju. Kupatilo, druže. Slažem se, jeste. Gledaj, da ti, mislim, jedna stvar je tu negde bitna po mom mišljenju, to je ne treba čoveku, čovječanstvu uopšte, zbog sklonosti takvim stvarima suditi prestrogo. Jel? Gledaj, matematika kao disciplina nije nešto što može da opiše ljudski život, da se razumemo. Jel? Znaš, ljudski život time može da se bavi druga disciplina koja zove poetika. O tome je ljudski život. Ako uopšte postoji disciplina koja se njime bavi. Ja najčešće volim da kažem kako se zove nauka koja se bavi ljudskim životom. Praksa. Ne, mislim, ali pazi, ako simplifikujemo beskonačno, a možemo i tako da gledamo, odakle smo krenuli, dobro smo mi i stigli. Nismo loši. Slušaj, kako se zove, ako se ne pokaže suprotim, ispostavit će da smo ipak stavili čoveka na mjesec i vratili ga nazad, nekoliko pokušaja. Ako se, kažem, ne ispostavi da je to Stanley Kubrick ipak ako majstralno izveo, jeli? Ove, tako da, da, mislim, nismo loši. I druga stvar, ima tu dosta kontroverzije, znaš, za koje onako, mislim, kažem, to sad kad se proučava ta decision theory i sve to, navedete naš na te stvari da nešto tome, dosta tu ima kontroverziju oko svega toga. Nisu to stvari koje rade non stop i u svakom pogledu i svaki put će čovjek da domane u tome. Nije to tačno. I vrlo jednostavna razlog je sledeća, to je, gledaj, da su ljudi toliko skloni kognitivnim, kako ih zovu, kognitivnim pristrasnostima, koliko bi ti da uzmeš samo čitaš oko psihološku literaturu, rekao, pa, ne, ovo je de facto, ovo, tako ljudski um funkcioniše. To nije tačno. A dokaz koji ti stoji, ti se nalazi svima nama pred očima ovako. Gledaj, pogledaj čak i ovaj Beograd koji nije najuredniji od svih gradova, jel okej, okay, jel? Ali slušaj, naš saobraćaj funkcioniše. Šta to znači? To znači, znaš, kad uvedeš sistem signalizacije koji je univerzalan u celom svetu, crveno, žuto, zeleno i tako dalje, jel? Znaš kako, mislim, to je jedno racionalno rešenje, racionalna granica organizacije nečega koje na primarnom nivou zapravo obezbeđuje jednu fundamentalnu bezbednost ljudi, jel tako, jel? Okej. Okay. Znaš, statistički, da, dešavaju se greške, prestupi i tako dalje, jel? Ali to ne skrši sistem. Razumeš? Ti kad gledaš ekonomiju, razumeš, gde su najveće posledice su bile po ekonomske nauke, zato psiholozi lemaju Nobele za ekonomiju, mislim, Kahneman, pa posle Taler, mislim da je Taler baš školovan kao ekonomista, da nije psiholog, nije siguran, ali u svakom slučaju dao doprinos u ovoj priči, mislim, jel, teorije pristrasnosti svemu tome, to divno doprinos je neki dao Richard Taler. A šta hoću da kažem, gledaj, ti kad pogledaš, evo ti pogledaj ekonomsko uređenje sveta, da, ekonomski sistemi znaju da upadaju u ozbiljne krize, kad se dešavaju ružne stvari, i onda se izvlače iz njih. Jel' okej? Svakakvih tu ima iracionalnih hipoteza i efekata i tako dalje, ali još nismo uspeli da civilizaciju svučemo na nivo toga da ponovo nosimo toljage i, ne znam, krznu leoparda oko sebe. Naprotiv, i svake takve stvari smo se nekako izvlačili. Jel? Što spontano, što ljudskim naporom uloženim u to. Tebi robusnost ljudskog društva, globalnog sistema, globalnog sistema u smislu čak cele planete i to, ali kad pogledaš, mnogo stvari oko tebe je zapravo posledica ljudskog racionalnog dizajna i ulaganja u njega, jel?
I ako pogledaš to, ti vidiš robustnost tog sistema, koliko on zapravo otpora na to, te krize preživi na kraju nekako, jel? Ti govori o tome, pa naš, neće biti baš da smo mi sad toliko biased, kako se kaže, toliko skloni tim kognitivnim prisustvima i lošim rešenjima, jer da je to konzistentno i stalno tako, mi prosto ne bi preživjeli. Mislim, znaš, onda bi stvarno bi posledice morale da budu mogli. Znači, tu leži jedan paradoks, jel? Druga stvar koja tu treba biti svestana, to je jedna stvar je govoriti na individualnom nivou, a druga stvar je govoriti u grupi. E, to je jako važno razumeti, jel? Piti svaku ekonomistu koji je te stvari proučio i imaš i dokaze u vašoj literaturi. Jedan čovek, pojedinac, će biti sklon u izvisnoj meri, u izvisnim situacijama, da njegov sud, odluku, mišljenje, rezonovanje oboje tako neke stvari i odvedu ga u neke prisnosti gde onda neće rešiti problem toliko dobro koliko bi mogao da ga reši, u suštini. Pa kad mu skreneš pažnju nekom intervenciju, obisliš, malo je vidi, ima ovde ove varka, naš, gledaj, malo te stvari, ljudi ukapiraju, pa idu dalje. To je još jedna bitna stvar, treningom se te stvari napređuju, to prilično lako, mislim, ja. Trening, obrazovanje. Pojedinac može biti sklon tome i zapravo bi po mom mišljenju cijela ta psihologija, behavioral ekonomija koja se bavi time, trebalo se usmere na rad sa pojedincima, da kaže, slušaj, ajde da obrazujemo ljude koji će donositi bitne odluke, menadžere, svako ko je decision maker u sistemu negde, jel? Da radimo sa njima da on pojedinačno bude, kako se zove, ovaj, svestan toga, jer će taj donositi bolje odluke tako. Ako ti uzmeš jednu ekonomiju i pogledaš u cjelini, radi se o tome da, pošto je ona splet ogromnog broja interakcija pojedinaca, od kojih sad jedan može da bude pristesan na ovu stranu, drugi na drugu, jedan malo, ne znam, zanosi ovamo, drugi misli nešto treći i tako dalje, jel? Ali te interakcije međusobno njih ograničavaju, mislim, jel? Ti kad analiziraš funkcionisanje tržišta i ekonomija na celini, znači racionalni modeli koji su razvijeni u istoriji ekonomije, matematički racionalni modeli odlučivanja, teorije igara, oni rade sasvim lepo. Mislim, te, oni rade sasvim lepo. Ekstremi se normalizuju na neki veći broj ljudi. To se radi što ti kad digneš to na ogroman broj interakcije između ogroman broj individua, to što je zapravo bila bitna stvar kada gledaš pojedinca, što je tipično u psihološkom istraživanju, jel, gledaš to, na nivou krupne interakcije dinamike celog sistema zapravo postane šum. Zapravo postane šum. Ekonomisti nama stalno to ponavljaju. Ta je oblast lepa, vi ste očigledno demonstrirali tu neke stvari, ali da vam kažemo, ljudi, kad vi uzmete ogromne brojeve, dignete to i pogledate kako radi tržišta, vi dalje racionalne teorije rade bolje nego te koje ste vi predlagali. Te psihološke teorije, inače, imaju te korekcije koje su psiholozi kroz ta istraživanja uvodili u teorije odlučivanja, koje su fundament u svemu tome. Tu su visoko matematizovane teorije kao ekonometrije, mislim, to je otud i ja u toj oblasti zapravo, jel, mislim, tu razvijaš matematički model toga, koriguješ, vidiš, procenjuješ neke eksperimentalne podatke i to. Ljudi kažu vrlo jasno. Znaš, to je relevantno negde na nekom nivou priče, ali ako ti uzmeš i gledaš sistem ovako u cjelini, nema razloga da se pogleda da se kaže pa ovaj mehanizam nije racionalan, zapravo jeste negde racionalan. A ja opet kažem, i ne treba ti, ne treba nikome matematika za to, sedi pa razmisli, znaš, da je to stvarno tako kod svih nas pripadnika nekog društva ili globalne zajednice svaki dan, pa kako bismo mi opstali kao takvi, jel? Kako bismo opstali kao takvi. Tako da kažem, to je jedna interesantna priča o kojoj opet treba, kao onaj priča o big data što smo imali, znaš, nastane oduševljenje razvojem nove naučne teorije, nove tehnologije, nove primene, svi pohrle u to i onda čuješ ljude koji su, znaš, business people, give me all the data that you have i to će odjednom da reši sve naše probleme. Neće, mislim, da se razumemo potpuno jasno, da se upali mozak da se vidi u kom domenu, koji podaci, sa kojim metodama to radi. Ko ne razmisli o tome pre toga, njemu veliki podaci neće pomoći. Slično i sa ovim stvarima, jel? Wow, super. E, sad odjedno smo hakovali kako radi ljudski um. Mislim, ne znam koliko sam puta čuo tu priču. Forget it. Kada, pod kojim uslovima, zašto, gde je intervencija bitna, a gde je intervencija potpuno nebitna i ne treba u nju ulagati. Jel? Znači, sve to treba shvatiti kao parcijalne stvari i videti zapravo kada se treba pozabaviti nečime, a kada je ulaganje energije u nešto prosto, znaš, mislim da kažem, gubitak vremena, novca ili tako nešto. Pomenuo si da si radio na jednom od najvećih sistema podataka na svetu, koji pritom je prisutan na ogromnom broju jezika, pričamo o Wikipediji, odnosno Wikimedia bazama sa kojima si radio. Wikidata se zove tačno sistem na kome sam radio, Wikidata, Wikipodace. Kada bilo ko otvori neku stranicu na Wikipediji, za ogroman broj stranica vidjet će sa strane one boksove, kako ih mi zovemo, boxes,
I, na primjer, ti otvoriš stranicu Albertu Einsteinu i sa strane ima jedan boks gde se nalaze sistematični podaci. Zašto kažem sistematični? Wikipedia, enciklopedija, njena informacija je narativ, to je tekst koji ti čitaš, je ok, ilustrovan, komentarisan, linkovan i tako dalje. Ali ima jedan boks koji možeš da onako da otvoriš i sad tu piše rođen u tom gradu, rođen datum taj, živeo do tada, ne znam, prva supruga, druga supruga, alma mater, ko je fak završio, doktorirao tu i tu, radio ovde, radio tamo, poznat po, pa sad, otkriću specijne teorije relativnosti, ne znam, fotoelektričnog efekta, opšte teorije relativnosti i tako dalje. I sad tu imaš tonu podataka, ali ti podaci su sad strukturirani. Znači, to su podaci kako bi čovjek očekivao da vidi u bazi podataka, a ne u enciklopediji, pa i sad ti držiš pored kao jedan dodatak tamo. Wikidata je sistem koji drži sve te stvari na jednom mestu. Za sve članke, odrednice, enciklopedijske koje postoje na svim Wikipedijama u svim jezicima, njih je preko 300, to je ogromna količina stvari. To je sistem podataka koji živi u nečemu što se zove graf, najbolje zamisliti mrežu, jel, network, čvorova koji su povezani nekim relacijama i sad postoji jedan čvor koji se zove, ne znam, Albert Einstein, onda postoji relacija koja se zove rođen i sad ta relacija, ta strelica povezuje čvor koji se zove Einstein sa jednim čvorom koji je neka godina i piše 1800. godine. Jel? Ok. I sad zamisli hiljade mogućih relacija i milione, a trenutno Wikidata sad probija 100 miliona čvorova koji predstavljaju, znači, odrednice, koji su svi povezani jedan ogroman graf, svoje vremena imao nekih 11 i nešto milijardi rečenica. Znači toga, za Wikipedia sistem je sledeći. Umre neka poznata ličnost, juče. A Wikipedia je poznata po tome, to je sajt koji neverovatnom brzinom, ljudi koji nisu videli te podatke kako lete, ne bi verovali, neverovatnom brzinom prima edite. Mislim, tamo broj hitova, koliko se stvari menja ovako, mislim, po sekundi, minuti, je abnormalan potpuno. To su big data, as data can get big, da kažem tako. I sad gledi, neki autor na francuskoj Wikipediji otvori francusku stranicu, te osobe i promeni to. Ali ti i ja ne znamo da li će na svakoj varijanti kineskog to se desi istog dana, da li je srpski urednik prespavao ili se niko nije bavio tom ličnošću, pa ta godina ostane nepopunjeno ovako i tako da. I on se rešavao problem, osnovna motivacija razvoja Wikidata u Wikimedia svetu je bila, ali napravimo sistem koji makar te činjenice koje su faktorne centralizuje ovako, pa kad se jedna promeni, onda se promjena automatski distribuira na 300 različitih jezika. Propagira na sve, da. Tako je, propagacija toga, da kažemo u redu, znači point of view, perspektive s koje je pisan članak, to je druga stvar, razumeš? Potpuno je jasno da o ratu između Izraela i Hamasa neće svih 300 jezičkih različitih enciklopedija i kultura napisati članak sa istom perspektivom. To je potpuno jasno. Ali datum kada je Hamas napao Izrael bi trebao da bude isti na svakom mestu, ali tako? E, to je neka. Ili, ne znam, ko je tada premijer Izrael? GPS, koordinate. Tako je, koordinate, geolokalizovane stvari, to je nešto što je, to smo dogovorili kako merimo i to znam. To je bila primarna motivacija toga. Međutim, Wikipedia je najveći izvor znanja stavljenog na jedno mesto koje čovečanstvo ikada stvorilo. Tako da Wikidata, osim toga što pomaže Wikipedia sistemu da funkcioniše, se ispostavlja korisnim za milijardu drugih stvari, pa za Wikidata seje oko sebe naučnu periodiku koliko istraživanja, primjena i svega toga im. Mislim, seje u pravom smislu reči, milion doktorata branjenih na tome. I, na primjer, ona se nalazi dalje u srcu Google-ovog knowledge grafa. Zato što je Wikipedia osnov za nešto se zove Freebase, ako se dobro sećam, to je jedan drugačiji malo graf od Wikidata, u suštini sadrži njene podatke, malo rafiniraniji, ili oni bar smatruju da jeste, a odatle se, ako se još uvek updateuje, mislim da, on je dobar deo kora Google-ovog knowledge grafa, koji oni posle koriste za procenu sejanja, advertisementa, ovoga, onoga i tako dalje, to je ono njima jedno od centralnih izvora znanja koji uopšte imaju. Tako je to preozbiljna igra iz koje su, ne znam, vezane za dobar deo mog života koji je bio potpuno lud kad se radio s njima tih 5 i nešto godina. Oglas za tu poziciju je sasvim slučajno stigao do mene. Na Facebooku meni jedan ortak ničim izazvano video da Wikimedia Deutschland, jer nemački chapter vodi Wikidata projekat, oni su ga napravili,
čovjek vidi ko traži neko dete, sanjice za Viki dete i taguje me tamo. Čak mi je ni rekao ime koje neke, samo me taguje kao Goran. Čovjek pogledam i vidim i otvorim oglas i kao traži se analitičar, znanje programskog jezika, R, ovo, ono i ostalo, ja kao, ok, znam ovo. Treba mi posao tada. I dohvatim ja 2017. apliciram ja na to, oni meni čao, čao, super. Evo ti task lista uradio. Task lista, neka analiza online kampanje. Pazi, ti kad si u ovim vodama u kojima sam ja, analiza online kampanje je nešto što završavaš u roku od ovako. To je ono, da vidim podatke, da koji se insight straže, šta od vizualizacije ti uradim, hold my beer, 3 sata posla, pošalješ izveštaj. To tako izgleda. To, mislim, tako ide. I sve to uradim, i oni se meni javaju, super, bravo, odlično, to je to. Ok, kaže, let's talk business, mislim, ono, koliki je tvoj sat, jer su oni tražili poziciju external, kako se zove, čoveka, pa ugovaraš, na sat ugovorimo mi to. Super, ok, primljen si na poslu. Ja razmišljam, ovako, bravo, easy money, mislim, kao ćemo analizirati kampanju. Ok, tad sam tražio neki posao, odlično, ostajem u data science, sviđa mi se, ajde to. I posle toga se ovako otvaraju vrata pakla. Ja upoznajem ekipu koja sedi iza meni, stiže onboarding dokument. To je dokument koji u softveru, kad zauzimaš software engineering poziciju, dobiješ jedan dokument, proceduru koja se zove onboarding, jer treba da otvoriš nalog i da se registruješ na 1000 nekih sistema, baza podataka, repozitorijumima koda, produkcionim pipelines, milion stvari koje ti treba da uradiš da bi mogao počneš da radiš taj posao. Svače. Meni stiže onboarding dokument na 8 strana. I ja počinjem da čitam Hadoop, Big Data, distribuirano izračunavanje, Apache Spark, distribuirano izračunavanje, Graphite Stack za Time Series, specijalna baza podataka za to, ajmo dalje, Horizon, virtualizovani cloud environment sistem i to, Kerberos certifikacije na njemu, prolazim i kažem sebi, ovo Gorane je mismatch. Nije ovo dobro, nešti ovo proći, kako se zove, ovaj. I tad krećemo i tad meni ljudi objasni i kažu, slušaj, mislim, ovo je jedan od najvećih sistema podataka na svetu koji postoje. Mi ne očekujemo uopšte niko ne zna da ovo sve. Nikoga zaposlimo ko će da pogleda onboarding dokument u roku od 14 dana, digne 2 prsta i kaže, I'm production ready, idemo da radimo. To je nemoguće. Ove, i oni meni kažu, znači jednostavno smo prepoznali da ćeš se snaći, ideš malo po malo, ljudi su ti ovde za ovo, ovde za ovo. Mi znamo da na tržištu uopšte ne postoji gotov proizvod, čovjek koga mi možemo da uzme i da sedne ovo da radi. I tvoj posao je da sa nama zajedno učiš ovu stvar i prolaziš ovo i da vidimo što od toga možemo da radimo. Ja sam prve 2 godine prošao stvari za koje garantujem da 1% data scientist u ovom poslu mogu da vide. Jer jednostavno nemaš infrastrukture takve. Nemaš ih, jednostavno ih nemaš. Mislim, to je... Da znaš gde je zapravo, ajde da ne grešim dušu, telekomunikacije, veliki telko sistemi, oni mogu da se suoče sa flowom podataka koji je na toj skali, recimo tako, oni mogu. Ali je retko i pritom su to vrlo specifični sistemi, morao sam mnogo, mnogo da učim da izađem iz svoje zone komfora, što kažu ljudi. Znači, to je bila pozicija, ja sam zapravo baš onako specializovan za data science, algoritme, mašinsko učenje i to. Ovo je bila pozicija koja je minimum 50% bilo ono što mi zovemo data engineering. Pozicija da ti zapravo moraš mnogo prvo se baviš akvizicijom podataka, pretumbavanje i menjanjem struktura, da uopšte oni dobiju oblik u kome ti možeš da ih, kako se zove, da ih analiziraš. Jel? I to je bila kompletna ludica. Ja sam celu pandemiju proveo, mislim 2017. sam krenuo. Ja mislim da sam tek negde početkom 2019. osjećao, ok, sad sam ono on top of things, da kažem prilično sam siguran da ne može da se pojavi više projekat u ovom poslu koji će baš biti challenge da ja kažem, udahnem i čekaj da vidim kako ću ovo da rešam. Ove, i onda sam pravio i celu pandemiju, kako se zove sa njima i možda i to zapravo nešto determinisalo moju odluku zapravo da posle toga kažem ne više i odem u Smart Talk to kod Ilije Šuše i Deke Nikolića, jel? Jer jednostavno 5 godina i 3 meseci minimum negde znam da sam od 2020. To više nije bio izazov. Jednostavno gledam to i kažem, ok, slušaj, stvarno si prošao pak, ovo je fenomenalno učenje, kompletna ludnica, tek je neverovatan potpuno, ali gotovo je vladam time. Znaš, šta je osjećaj, kažeš, ok, sada ovo sad postaje rutina. Sad je samo pitanje
nije pitanje da li ja ovo mogu da rešim i šta treba da učim i s kojim rizikom ulazim u projekat i ne pitanje moje računice da vam kažem koliko vremena mi treba i kada vam ovo izručujem. Eventualno moje procene je da li naši sistemi koji ima tamo što mogu da izračunaju to što vam treba, se dešavalo i toga. Stoka enormne količine podataka da neke stvari možeš da rešiš samo downscalovanjem problema, ovako da kažem, jel? I onda ga aproksimiraš na neki način. Neke stvari su bukvalno ono, sedmi kažeš ovo je transkomputacijalno, nemate klaster koji možda izvuče, prosto, ni ovaj koji mi imamo, koji je solidan, nije to to. Međutim, to je, kažem, negde 2021. znam da sam osjećao baš zasićenje s time, dugo sam ostao, slušaj, pet i nešto godina, divni ljudi, fenomenalni odnosi, sjajne konferencije po Berlinu na kojima sam učestvovao, stvarno lepo parče života, i onda negde sam se zastio toga. I na Data Science Conference, šta je sada, 24. ili tako, to što si rekao, malo ludi ljudi, ja moram ponekad da pitam takve stvari, koja je godina, gde je sever i slično. 2023. Pa da, u decembru 21. je Data Science Conference u Beogradu i ja sa jednim mojim kolegom pričam i kažem mu, umorio sam se od ovog posla. Hoću nešto drugo. Treba mi nešto što je challenge, treba mi nešto da me prosto pomeri odavde i da počnem da radim nešto drugo. I on mi kaže, poslušaj, kaže, ja koliko znam Ilija Šuša, koji je Chief Data Officer Smart Octo, još ne može da popuni tu data science poziciju. Pre mene je tu radio jedan naš kolega koji je onda otišao, radio godinama i kaže, Jure Gume se kaže, godinu dana ne mogu ga nađu. A Ilija i ja se znamo 5 godina pre toga, jer je to vrlo svestan čovjek koji je učestvovao u samim početcima organizacije naše profesionalne data science zajednice. Toku događaja koji će voditi asocijacije mašinjerija, čiji sam ja sada predstavnik, jel? Koja nam je profesionalna asocijacija ljudi u data science, mašinjerija, AI i cela ta priča. I znali smo se još tada. Još mi je tada smo to interesantno, ja sam znao da Smart Octo, koji je tad bio content instance još, pre mergera sa Holanđanima, da su tipovi problema kojima se oni bave i tipovi podataka sa kojima rade nešto zašto sam ja specijalista. I od tada si razgovarao o nekim saradnjama i tome, ali sam ja tada otišao da radim Wikidata, posvetio se tom izazovu i ne želim jer naučio sam bogace. Stvarno ne svakidašnjim okolnostima u poslu me se onako geralske jedno rade. I kako se zove, ja sam posao Smart Octo dobio, mislim neće mi zameriti ili ja to kažem otvoreno, znam to. Našao sam ga na konferenciji, Ilija, reče mi Branko da, i njegov odgovor je bio kad počinješ. I tako sam se onda uključio s njima u medijsku analitiku i te stvari, to je sad priča druge prirode, mislim, to je isto ludnica jedna, ali tek to zahteva odvojen razgovor, jer prvo zapravo treba razumeti, ja bih rekao, jednu vrstu haosa i možda čak i opasnosti u kojoj se savremena medijska scena uopšte nalazi i šta danas mediji znače za čoveka i čovečanstvo u odnosu na njihove početke, mas medije, mislim, štampa koja je ćao, mislim, i onda TV i onda the onset of the internet, tu je ozbiljne promjene se dešavaju i tržišne i pitanje toga koja je funkcija medija, da li ista kakva je bila. Duga priča, polufilozofska, polutehnička, ja kažem tako. To je stvarno za odvojenu epizodu, mislim, jel? I raditi analitiku u tome što je prilično teško, ali kad imaš tako bomba ekipu kao što je Smart Octo, onda i uživancija. I to je eto, taj prelaz i preživljavanje tog Wikidata i dolazak na mesto gde sam sada. U suštini, mislim, postoji niz problema koje mi pokušavamo da rešimo time što neke stvari pratimo i neke podatke analiziramo. To možda bude na najbazičnijem nivou na webu, tako što kroz analitiku pratiš broj poseta, otvorenih stranica, prosječno vreme zadržavanja. Postoji uvek pitanje da li su tu podaci koji imaš tačni. To je... Jer oni mogu da budu više ili manje tačni. Ali nijedan podatak koji imaš nije apsolutno tačan. Ok, radiš sa nekim varijacijama toga, nije ni važno, ali bottom line je šta tebi to znači? Odnosno, mi smo imali danas, ne znam, 14.372 posete. Šta to konkretno znači u odnosu na bilo šta? Kako se to korelira sa nekim biznis ciljem koji postoji? Da ti kažem ovako, vidi, to sledi iz prirode biznis modela digitalnog medija. Jel? Da vidi. Šta je biznis model savremenog digitalnog medija? Mislim, pojednostavit ću ga, ali biznis model savremenog digitalnog medija je sledeći.
Oni su proizvođači sadržaja informacija. Jel ok, ovako ili onako. Koji mogu da zainteresuju te i te ciljne publike na ovaj novi način. Nekada više opšte, nekada uže i ostalo. Biznis model je da to što radiš seješ po socijalnim medijima, jer su oni postali internet interneta, jel ok, da bi proširio to što ljudi kažu reach, da što više ljudi to vidi. Zašto? Jer tebi treba da saobraćaj koji se odvija na socijalnim mrežama preusmeriš na saobraćaj koji je na tvojoj platformi gde se nalaze tvoje metodi monetizacije. As simple as that. Toliko jednostavno. Znači vidi, ovde i sad ti tu imaš ili reklame, pa klikovi na reklame donose po neki cent, pa na igre velike brojeva ti zarađaš pare, ili imaš to, ili imaš paywall, pa te on pošalje i kaže ti, ok, ovo je vaš treći članak Wired ili Atlantic koji ste čitali ovog meseca, četvrti će da bude subscription, je li ok, ili to imaš neki drugi metod monetizacije. Ali point je priča, taj biznis model je sada priča u standardu. Kod tebe, kod kuće, na tvoji proprietary web platformi se nalaze metodi monetizacije tu, mogu se pravi pare. Prodaš knjigu, ne znam, prodaš reklame, ljudi se pretplate na nešto, kupe special edition, već šta god, jel? I sad ti imaš razne kanale, kako ih zoveš, ok, socijalni mediji, dominantni tvoj newsletter, nešto i ostalo, diseminuješ te informacije, ne treba da se vrate nazad, jel ok? Naravno da će osnovna stvar na koju ljudi poklanjaju pažnju u analitici, ali to je stvarno samo osnovna stvar, biti razmišljenje oko toga koliko sam ja vidljiv, koliko sam na radaru, a to ti je koliko imam page views, koliko pregleda imaju ti moji postovi, stranice, vamo namo, jer je sasvim jasno da će obim saobraćaja koji se vraća ka tebi kad si pregleda tvoj sadržaj, razumeš da će obim saobraćaj koji se vraća ku tebi, znači, on ti daje ekspoziciju, on ti daje, kaže, to su ljudi za koje ima neka šansa da će da kupi nešto, jel, okej, okay, što ih je više, veće vratno će da će prodati nešto više, što ih je manje, nevam, čemu mnogo da se nadam, jel. U celoj toj igri je problem u tome što analitika, kad se radi tako jednostavno, može lako da zamuti pogled na stvari i način funkcionisanja samog medija. I to je, ako čak i to je Dejan rekao u razgovoru s tobom, kad je Content Insights osnivan, početno i pre mergera sa Smarttalk, to je jedna plemenita motivacija bila da kaže, čekaj, pa ljudi, mislim, nemojte bre, mediji nam se svi pretvaraju u clickbait zato što ljudi idu na tu stvar, da kaže, ma daje šta god daje, samo da je dovoljno interesantno da daj mi teaser, ali nemoj da mi daš informaciju, ali da moram da dođem po tebe. Šta ljudi u tome ne razumiju? I šta je ono što su problemi koje su i Content Insights i sada Smarttalk postog mergera? Šta je problem koji mi pokušavamo da rešimo i šta je stvar na kojoj zapravo se maksimalno uložimo da radimo? Gledaj, nije svaki tvoj pregled isti, o tome se radi. Gledaj, ti možeš da sedneš i da vodiš strategiju i da kažeš, ok, aj, svi smo žuta štampita budite. Jel, ok, tu se našim medijima dogodilo, se razumemo nešto. Ja ću ovde biti vrlo oštar i kažem, ok, dajem neke preferencije nekim našim medijima, neke mirišem više, neke manje, ok, svako ima pravo na svoj pogled na stvari, ali ti ako pogledaš i neki naši prilično ozbiljniji mediji, ja ću stvarno pomenem meni jedan Novu, na primjer, mislim, jel da, i ti vidiš da i to počinje da ide polako u tu stranu, imaju kontrolu, po mom mišljenju su mnogo pismeniji i vaspitaniji od mnogih, ok, da ne primim sada razlike eksplicitno, ali vidiš da i oni moraju da počnu malo da igraju tu igru, da bi navodili saobraćaj i borili se za recepciju publike. Neću da spominjem sudbinu Blica, čiji sam bloger bio pre 10 i nešto godina u vreme kada je to bila najčitanija naša blog platforma, Blic se meni pretvorio u tabloid, brate, mislim, znaš. Ok, u redu. Ljudi to traže, to je tržište, prilagođavamo se, idemo. Ali o čemu se radi? Ti hoćeš da napraviš novac ovde na svojoj platformi. Jer ok, i ako kreneš sa strategijom koja kaže ništa, daj ovamo Crna hronika, ludilo, ne znam kako se zove, polugole, pevačice, glumice, nemam pojma šta rade i ostalo, ok, da, to je vrsta sadržaja koja ono, ljudsko oko reaguje, jel ok. Ali je pitanje sledeće. Da li je klik na to koji saobraćaj vraća ovde na tvoj sajt? Da li je to ta motivacija korisnika koji donosi svoju motivaciju da tebi nešto ovde plati? To mi se radi. Ili ti samo navlačiš sebi ovako tonu razbibrige, jel, na vrat, pišeš o tome, ljudi dođu, haha, hihi, vidi ovo, vidi ono, klik, čao, idemo dalje, jel? Koji korisnik je korisnik koji je motivisan na taj način, koga ti svojim sadržajem, pristupom, informacijama, načinom na koji pišeš, saopštavaš, snimaš, sve što radiš, koga pogađaš, ko je taj čija je motivacija da stvarno dođe i kaže, ok, ja hoću da budem ovde često, razumeš?
I doći ću sam. Tako je, i doći ću sam. Bravo. Znači da se pogodi da tvoj sadržaj radi posao tako, da tvoju ciljnu grupu, onaj kome možeš to da prodaš, bude taj koji to prepozna, dođe kod tebe i postane tvoj loyalty, kako se tehnički to kaže. E, taj problem je težak. Rešiti analitiku to, ti neko meriš link, clicks, page views, engagement, što ti kažeš, to može da bude aproksimativno, zašto? Merenje stvari na internetu nije kao merenje kao uzmeš metar pa izmeriš da je 150 cm, jel? Razne interakcije, ovaj server je keširao tada, ovaj je keširao onda i tako dalje. Nije to ni grešno mnogo. Dobiš ti aproksimaciju s kojoj možda vidiš kako to ide. Ali ako ljudi gledaju samo to i ako se naviknu i pokušaju da golo jure tu analitiku i te krive koje mi njima možemo da nacrtamo, problem je u tome što čini mi se vrlo lako počnu da gube svoju fundamentalnu biznis strategiju. Zaborave se bave njom, počnu da jure krive. Razumeš, jel? Maximize page views, maximize ovo, maximize ono. Problem je u tome što ti moraš da nekako uspeš da hakuješ, jeli? Koga? Ko je taj? Ko je taj ko nosi motivaciju da ti s njim napraviš steady contractual stvar? I da kažeš, jele, ovaj čovjek čita nas, jer mi smo di ekonomisti, znam da mu to treba stalno. Kad njega dovedeš na platformu, tu si u šansi da praviš nešto. Tako da, mi tu, čini mi se, u svetu digitalnih medija živimo u jednom jako ovako velikom raspršenju informacija, koje, opet kažem, mogu na prvu da se učine, sve su korisne. Sve su korisne. I ti ideš u poslu, kao što je SmartTalkTo, u digitalnoj analitici, s primjerom svih tih tehnologija koje mi radimo. Mi smo sad stvarno na full scale. Mi smo prva kuća u medijskoj analitici koja je uopšte primenila generativnu AI u bilo čemu. S prvi koji smo to radili. A inače, od nas i konkurencija prepoznaje kao technological edge. Kažu, ok, ovi možda nešto imaju, možda smo mi u nečemu boljim, ali inovativnost i technological edge su definitivno sa SmartTalkTo. To je lepa tradicija koju negujemo. Imamo dobre ljude za to. Ali kažem, suština u toj igri, ne zaboraviti tu stvar, ne mogu tebe da vode samo krive na čartovima i brojevi. Jel ok? Samo neki od njih su zdrave i govore stvarno o tom biznisu, jel? Mnogi od njih, svataš, su potpuno periferna stvar, razumeš, koja tebi govori, da, ovo se čita, ali džabe što se to čita kad to čitaju ljudi koji neće biti naši kupci, koji neće ući, to je jedno s nama. Ja mislim da se internet time zarazio, zapravo, gledaj, mislim, sama pojava tog modela, odnosno kad su izmišljeni socijalni mediji, da kažem tako, ja mislim da je to, prvo, to je bio ingeniozan izum inovacija, to je jedna stvar, ali je vrlo brzo ta logika kontaminirala stvari. Kontaminirala stvari. Pogledaj sadržaj postova na LinkedInu, gde god hoćeš i jasno ćeš vidjeti tu jednu stvar, a to je, svi kao da su seli, kao da su svi odlučili, a svjesno postanio prevaranti. Šta to znači? Gledaj, suština onoga što saopštavam, ne, nije to toliko bitno, jel? Bitno je kako to saopštavam da napravim što više buke, da podignem sebi engagement, visibility i tako dalje. A moje pitanje počinje upravo to i kad ga podigneš sebi, šta onda? Kad ga podigneš sebi, je ok. Jel? Čovjek radi promociju sebi, nekoj socijalnoj mreži, gradi, ja se bavim, ne znam, time, sad je veštačka inteligencija mnogo popularna, znaš, to sad imaš, što ja kažem, u roku 3 meseca više eksperata u veštačkoj inteligenciji nego što zna da skuva crnu kafu, mislim, znaš, to je. Jel ok? Hype je, talas je i dobar je primjer da se ilustruje o čemu govorim. Krenemo i ok, aj sad, našao si način, imaš svoj medium blog koji u suštini isprazan, ali ga ti dobro cepaš i to ide ovako. I kad igneš visibility i pojavi se ozbiljan igrač. Ozbiljan igrač koji dođe i kaže, hoćemo sastanak s tom da vidim, evo slušaj, tu smo ja, moj business analyst i ovaj, tim ljudi koji vodi ovaj posao. Pričaj šta da radimo da ovo radi. Jel ok, jel? E, ako si u tom trenutku izgubio, mislim, ono, zaboravio se suštinski baviš stvarima, teško da ti sklapaš deal. Ali kao da je kontaminirana cijela mreža postala time. Kao da je postala time. To je isto što se dešava digitalnim medijima, se na socijalnim mrežama dešava pojedincima, jel? I to proizvodi samo entropiju i šum ovako, jel? Mislim da će kad tad to da se staloži polako, neće zvučiti zloslutno, ali moram da kažem, nije loša ova ekonomska kriza po tom pitanju. I znaš, kad nalete ekonomske krize, onda vlasnici kapitala mnogo ozbiljnije razmišljaju o tome kome se daje dinar i dolar. Razumeš, ako nisu sigurni, oni će lepo kupe zlato, rudnike i nekretnine kod 30 godina, a ti se boranije od tamo snalazi po LinkedInu i digitalnim medijima, jel? Tako da mislim da će pritisak krize malo to početi da oblikuje, da vraća ljudi u neke realnije proporcije, da kažem tako. Jer ovo čemu mi sada svedočimo o digitalnim medijima na internetu, kod cilini, ovo je
ne znam, mislim, dok se dokopaš prave informacije, što je još najgore, dok se dokopaš prave konekcije, da kažeš ovo treba da pročitam sa ovim, da razgovaram, ovo da radim, da bi nešto što sam ja zamislio radilo, to je postalo jako teško. Jako zanimljiva teško. Je industrija. Ja najveći problem koji vidim kao neko ko često konsultuje na medijskim projektima i slično, najveći problem koji ja imam, ok, pričano regionalno ovde, ali pričao sam i sa nekima van toga, jeste što ljudi u medijskom biznisu nikako da shvate da je to i dalje biznis. Da je medijski deo i to je u redu, ali biznis deo je biznis deo. I da ako si ti digitalni mediji koji funkcioniš u digitalnom ekosistemu, postoje digitalni biznisi, digitalni proizvodi, koji su, da bi opstali i da bi napravili nešto, morali da nauče kako da prate neke biznis metrike, pa ti je postalo potpuno normalno da ti nekog svog korisnika, nekog subscriptiona ili nečeg slično, koji je, ne znam, $30 mesečno, platiš 150. Zašto? Zato što ćeš 6. meseca da zaradiš, a znaš da on u proseku ostaje 11,5. Recimo. I sad, kad nekome to kažeš, koji je iz brick and mortar sveta i nikada nije pravio tu vrstu dugoročnih odnosa, recimo bankari nemaju taj problem, tradicionalni bankari, oni razumeju kako to funkcioniš. Ali ljudi koji su se bavili bazičnom trgovinom, on ne razume da je biznis postao to da gubiš 6 meseci, jasno, da bi 7. 8. 9. nešto napravi. Zavisi kako ko gledaj. Mislim, ima tu ono, priču investicija raznih psihologija. Ne? Mislim, sumnjam da neko dobro u investmentu može da ne razume, da podrazumeva neko vreme eventualne gubitke i tako dalje. Jel? Možda su skale malo, da kažem tako, malo drugačije. Drugo, priroda posla, mislim, jel? Znaš, banka je, sad ću da kažem nešto, zašto će svi bankari da mi kažu obasićemo cijelu. Banka je jednostavna. Mislim, ne, naravno da nije hiperkomplikovan je biznis i škola i sve, jel? Ali gledaj, ona već vekovima zadovoljava vrlo jasno definisanu ljudsku potrebu. Jel okej? Okay? Svataš. I banka ti je sad vremenom postala ko točak, što kaže Umberto Eco, ima fenomenalno njegovo poređenje kad su ga pitali da li će zbog interneta nestati knjiga. Kad Umberto Eco objašnjava, znate, knjiga, sam dizajn knjige, to korice, onda papiri između, to je kaže toliko zgodno, to je prilagođeno toliko ergonomski, toliko je dobar format prenošenja znanja i informacije da kaže nam je postala ko točak. Jednom kad ga izmislite, nema mnogo puno unapređenja koje ćete uspeti da izvedete. Mislim, stvar si kotrlja i prikačiš ga na osovinu pa radi. Banke su tu vekovima i potpuno jasno da one svojim funkcijom zadovoljavaju nešto što je potpuno vrlo jasno precizno definisano iz potreba i to. Ne moraju mnogo da razmišljaju o tome ili moraju manje od drugih, mada one ozbiljno razmišljaju zapravo i o tome koliko i kako se zadržava korisnik, ozbiljno, iz prostog razloga što znaju da čovjek mora doći kod njih. Znaš, to je biznis, što ja kažem, u Beogradu nekad je to važilo kao pravilo. Kad ne znaš šta ćeš sa svojim parama, otvoriš pekaru ili štampariju. Ne možeš da propadneš u tome. Zašto? Zadovoljavaš neke potrebe koje su apsolutno uvek tu, gotovo, kraj priče. Možeš da vodiš takav posao. Ako možeš da vodiš takav posao, ne znaš šta će se s ovom. Prate pekara, štamparija i mislim na što radi. Vjerojatno se promenilo danas. Digitalni svet i u odnosu na to i u odnosu na prodaju glavica kupusa, koje opet zadovoljavaju vrlo jasnu potrebu, on je tu drugačiji. Mi smo svet nečega što nije preka ljudska potreba. Mi smo svet nečega što podrazumeva na čoveku koji je sit, koji nije u strahu isplaćivanja svog kredita, čija deca ne menjaju farmerke kad ko izlazi, jer svako ima svoja dva para. Razumeš? Mi smo u svetu nice to have stvari. Mi smo u svetu nice to have stvari. E, to je jako bitno. I to je osnovni, po mojom mišljenju, negde ono, to je potpis tog tržišta, da kažem tako, njegov signature mark, onako, jel? Tu je volatilnost visoka, neizvesnost visoka. Pitanje je, da kažem, stvarno mnogo inteligencije, lukavosti i veštine, kako prodavati na tom tržištu, gde u krajnjoj liniji, ja to volim da kažem, naš, tu lete pikseli. Tu se pomenju neki tokeni. Pre 2-3 godine neko uspio da prodaje NFT-e za neke grdne pare. To u ekonomiji radi ponekad. Ali da bi ti to radilo uvek i da bi informacija u tom smislu reči mogla da se trguje,
ti moraš da imaš zadovoljene neke preduslove pre toga. A i tada će da bude volatilno i klizavo. Tako da je to zanimljivo igralište, po mojom mišljenju. Ne bi bio na njemu da nije. Na kome je, po mojoj, stvarno mislim, mnogo teže ostvariti neku kapitalnu dobit nego na nekim drugim mestima. Ali slušaj, da nam nije zanimljivo, a mi ne bi bili tu, nego bi bili negdje drugdje. Igra je dobra, hiperkompleksna je, rizična je, izuzetno interesanta. Za kraj ovog razgovora, a neće biti poslednji, sigurno ću pričati još neki put, jer ostalo je beskonačno toga što nismo prošli, ali hoću da te vratim na jednu stvar koja je jako važna. Zašto ja volim da pričam sa tobom o ovim stvarima? Sve ovo nešto što mene zanima. Ne bavim se ja tim. Ja se nekim od tih stvari bavim hobistički, jer mi je interesantno, istražujem, čitam, gledam primere, nekad i ja nešto isčukam da probam, ali suštinski se ne bavim tim. Međutim, realnost je da su tržištu potrebni ljudi koji imaju ovaj set znanja i veština, koji nisu imali način da ga sakupe, jer niko nije spreman da prođe put koji si ti prošao, pa se razumemo, za to stvarno mora budeš. Samo, ti prekinuti, taj put je bio motivisan ljubavlju prema tome, iskreno rečeno, ja sam išao za onime što volim, išao sam sa mojim strašću, me je to uložilo što jako što kažu klinci, pa sam išao za tome, i s druge strane, u njemu morate biti bilo puno sreće da se ja nađem na pravom mestu, u pravom trenutku. Sad nije to baš bilo samo sreće. Pa, da je nisam tražio, da nisam bio eksponiran tim situacijama, ne bi se ni desile, to je istina. Tražio sam ih, ali nalazio sam ih i srećom i pametom. U svakom slučaju, ti si čovjek koji je overqualified po svakom kriterijumu za ovakve stvari. Da, što ste. Ali upravo zbog toga što imaš background koji je sa jedne strane akademski, sa druge strane prolazi kroz najrazličitije vrste biznisa, od istraživanja tržišta do rada sa inženjerima i inženjerskog rada do rada sa medijima i svega onoga što se dešavalo između čega je opet projektno bilo mnogo. Mislim da si ti prava osoba da ljude naučiš ono što im je potrebno. Znači, da mogu i da diskutuju sa tobom o stvarima koje su im interesantne. Super. Ali ono što radiš kroz Data Collective, koji je suštinski tvoj consultancy koji je otvoren, pravno lice koje je otvoreno pre nekog vremena. To je mala konsultantska kuća. Gde si ti radio neke projekte, ok, ali ono što radiš u prethodno vreme su edukacije. Jeste. I možemo da ih podelimo u dve neke grupe, ja to tako podelim. S jedne strane su edukacije za profesionalce koji hoće, koji sebe vide u data science-u, da li kao analisti ili kao nešto drugo. I drugi deo je ovaj deo koji je za ljude koje interesuje oblast veštačke inteligencije, neuralnih mreža, generativne veštačke inteligencije. Tako. Ajde se držimo za početak ovoga što su profesionalne obuke. Znači, kako je to koncipirano, ko radi na tome, šta ti ono donosi? Sve najbolji način da ti kažem kako je to počelo, a bez sada pripričam neku ogromnu istoriju. Vidi, ja sam nekoliko godina bio mentor za data science kurseve jednog jakog, dosta američkog edu startupa, koji je specijalizovao upravo to, radio obrazovanje data science, machine learning i ostalo, u vreme kad su ti poslovi postali ekstra popularni i kad je postalo potpuno jasno da postoji ovoliki gap između supply i demand strane. Prosto ne može naći ljude za to, koji traje, na moj iznenađenje, traje do nas, ali dobro. I radio godinama u tome i onda shvatio posle tih nekoliko godina, zapravo gledam koliki procenat ljudi koji su prošli obrazovanje kod mene i kod kolega koji su radili samo stvarno na kraju naprave karijeru u licenciju data science. Shvatio ti procenat minimalan. Minimalan. Postoji se i pitanje zašto je to tako. Okay. Te obuke koje sam ja napravio u Data Collective su zapravo građene upravo na tom iskustvu i na drugim nekim iskustvima. Sve je rekao, čekaj da vidimo šta je ono što suštinski fali, jeli, da bi se tako nešto dogodilo, i dizajnirao ih, one idu nešto više in-depth, kako se kaže, nego što su išli na tim kursima, intenzivne su dosta, mada traju otprilike koliko je one, 3 do 6 meseci, zavisi šta radimo. Naravno, to u odnosu na stvar kad radiš na skali, je meni suzilo broj ljudi koji to će da upišu, jer na tim kursima, kao da stoji u startu jedna poruka, ja stojim iza te poruke koje kaže, slušaj, razmisli da li je za tebe, iz vrlo jednostavnog razloga, a to je ovo je ozbiljan rad. Znači idemo, napravit ćemo to tebe na kraju, to je pomoći ćemo te ti to postaneš, a moramo se razumjeti u stvar. Postoji deo kanapa koji mi držimo, postoji deo kanapa koji ti držiš.
Znači, to je stvar koja mora se vežba, koja mora se radi, koja mora se uđe duboko. Na kraju tog procesa ti izlaziš sposobno za tako nešto. Obrazovanje en mas onako na skali za te stvari, moje iskustvo govore, ima fantastični kurs, ima Džabe Khan Academy na kojoj možeš učiti tonu stvari. Udemy Plural Site. Na sve strane imaš odlične predavače, odlične kurse i tako dalje. Čovek tu prepušten sam sebi sa malo interakcije sa drugim ženim profesionalcem. Sa malom verovatnoćem uspeva u tome. I za to imam bre objektivno statističke pokazatelje. Sve ja rekao, prosto gledi meni, mislim ovde ni 10% ovih ljudi zapravo ne uđe u tu karijeru na kraju, šta radimo. Mislim, vidi, tu postoji taj jedan element koji možda jeste nešto što treba uzeti u obzir, a to je da neki ljudi žele da poznaju, to ne žele da se bave time. E, to je bila motivacija da poznaju. To je bila motivacija da se napravi ova druga obrazovna linija. Između ostalog, to je bila motivacija. Sve rekao k sebi, čekaj, ali mene tu zapravo inspirisao upravo ovaj AI talas, ova najnovija stvar koja se dešava sa pojavom sistema kao što su ChatGPT, Google Gemini, Tropic Claude i ove slične velike igračke kojima se igramo danas i čiju budućnost ćemo da vidimo u narednim godinama. Jer tad sam shvatio, gledali, tehnologija inspiriše mnogo širi broj ljudi nego onih sa kojima ti razgovaraš da bi ušao u profesiju kao što je tvoja i da bi lemali kod i podatke kao što ti i tvoje kolege radite. Ja sam shvatio jednu stvar, a zašto ne obratiti pažnju na njih? Koji je način da se u haosu informacija koji postoji o tome, da se nešto korisno iskomunicira ljudima koji ti kažu prosto, slušaj, apsolutno nemam nameru da tabam kod nikad u životu, jel? Ili hoću da vidim neke osnovne stvari, ili što ti kažu, hoću bre to da razumijem, hoću budem pismen da shvatim svet oko sebe, šta se to oko mene dešava? Pa da mogu da radim sa ljudima koji s time bave. Druga motivacija je stigla odatle, meni ona stigla kroz ljude koji su se na taj način prijavljivali na ove moje prve obrazovne programe. Ljude koji su produkti, menadžeri i tako dalje, koji upišu kurs, upišu samo specijalistički kurs R&D Data Science. Druže, to je teško, mislim, to je teško. I koji mi na startu mi kažu, ja nemam nameru da budem ovo u životu. Ja sam produkt ili jedna od tih polaznica iz jedne švajcarske velike trgovinske ove firme mi je rekla, gledaj, ja treba za 6 meseci da preozmem odeljenje, da vodim menadžerske odeljenje u kome će polovina biti ljudi u toj oblasti. Ja moram da znam da pričam sa njima. Ja moram da razumem šta je njima u glavi. Ja moram da vidim kako ti momci i devojke donose odluke koje radi. Moram da razumem proces. Moraš da me staviš u kontekst toga, um treba da mi bude u tome. To mi je bila druga motivacija da razmišljam o taj način. Data Collective, kažem, pazi, to je uvek bio side project. Mislim, ona je osnovana sa motivacijom da ja sa Nemcima za Wikidata imam pravno lice kroz koje mogu da idu fakture. Bukvalno uleteo taj posao, nisam razmišljao nikakvom brendiranju, ničemu bio. Kako se to se zove? Data Collective, ajde. Mislim, okej. Okay. Posle, kad sam počeo da radim te kurse i to kad se to ozbiljio, sam ja shvatio, okej, okay, ajmo malo sajt, ide malo da uredimo to i se posvetimo tome. Onda pritom toliko uživam u tom obrazovanju, interakciji s tim divnim ljudima koji dolaze se na kraju, rekao, posveti ti vam, ovo je super stvar, mislim, jel, ne oduzimam i ne znam, Bog zna koliko vremena, dosta sam ja uložio u to. Znaš što ti je sa poslom u edukaciji i tako, svaki kurs zahteva jako puno investicije tvog rada u startu. Ali kad ga održiš jedan, dva puta, zapravo više za predavača nije toliko zahtevna stvar. I onda mogu to da držim kao, eto, jednu aktivnost i kažem, ovo jako lepo radi posao, kako se zove, a ja imam ogromno zadovoljstvo toga što upoznajem tu gomilu ljudi koje dolazi i uči od nas. A kažem, eto, ja sam do pre neku godinu da si pričao sa mnom, ja bi ti rekao jednu drugu stvar. Ja bi ti rekao, slušaj, znaš kako, mislim, ja sam dobar u ovom inženjeringu podataka u data science tome, ja, ok, to hoću da predajem, neki tržište malo, koliko ljudi ima, ok, ali ću raditi sa njima dobro, jel ok, i izručivat ćemo to. U zadnjih 2-3 godine, kažem, pogotovo od onseta generative AI, koji je to postalo opšta, bre, društvena i politička tema, krajnjena i tako dalje, sve shvatio jednu tu drugu stvar, to je, znaš, kad se rekao, čekaj, stari, mislim, znaš šta, ima gomila ljudi koji treba da znaju, budu informisani o tome, jel, koji neće biti kao ti inženjeri okruženi inženjerima, jel, kojima treba neko znanje o tome, ajde da radimo i to. Tako je došlo do razvoja toga. I u budućnosti ću sigurno više da uložim upravo u te linije razvoja takvih treninga i takvih obuka. Taj deo koji u suštini spada u inženjerski menadžment, odnosno sposobnost ljudi da rade sa inženjerima. Inženjeri su super da rade sami sa sobom, inženjeri su super da rade u malim inženjerskim timovima, tako je. Ali ako inženjeri treba da rade sa drugima,
mora postoji neko ko se bavi prevođenjem, ovaj, između, i taj neko mora da razume dovoljno i jedne i druge strane. Mora. I ja mnogo polažem na to. To je ono što mene najviše loži. Ne loži mene da napravim. Mene loži da razumem. Ne, to razumem potpuno tu stvar. Kažem, se potreba prepoznaje. Mislim, to je između ostalog deo mog posla. Sad držim te ono što kažu pola hands-on, pola hands-off pozicije, pola posla je ljudi i komunikacija, pola posla je ovo. I to je tačno. Ne treba samo biti isključivo u jednom smislu reči, to je da softverski inženjeri ili nebitno ljudi iz drugih STEM profesija koji ulaze recimo u ove vode ne mogu da postanu dobri menadžeri, komunikatori i tako dalje. Neki imaju fantastične predispozicije za to. Apsolutno. I ta evolucija je zapravo prilično dobra kad se dogodi. Ja tu i dalje verujem, opet da pomenem Steve Jobsa. On je to primetio i rekao, kaže, pa najbolje menadžere u stvari dobiješ od inženjera koji su radili 100 godina i koji nikad nisu htjeli motivacijno to postanu, su morali to postanu. Neko u timu mora da ustane, kaže, order, nešto mora da se radi, jel, i da komunicira. Znači, tu ne treba biti isključivo u smislu reči profesionalno deliti ljude po kutijama. Milion puta sam video ljude školovane za jednu stvar koju fenomenalno rade nešto drugo. Što ja kažem, jes bio specifičan put, ali eto, mislim, kažem, ako pogledam, to je stvarno, dan danas ljudima kad se predstavim kao psiholog i se pogledam, to je kao, AI, tehnologija, kao si ti, okej, mislim, šta je, znaš, ali, ovaj, te granice moguće prelaziti, ali se generalno slažem s tobom, nije, pogotovo savremena tehnologija, taj biznis i ceo taj svet, to nije igra za jedan mindset i nije igra za jednog čoveka. To je igra za više mindset koji moraju sklope kaleidoskopski ovako da bi to radilo kako treba. Gorane, hvala ti. Hvala tebi, uživo sam. Hajde da vidimo da li ćeš da ispuniš obećanje za tu knjigu, pa ako ispuniš obećanje, onda nakon što izađe pričamo ponovo. Pazi, sigurno hoću. Držim te za reč. Hvala vama što ste nas slušali. Nadam se da vam je bilo interesantno. Ova krajnje nesvakidašnja priča samo pokazuje to da strast i ljubav i upornost mogu da vas dovedu na neverovatna mesta sa neverovatnim ljudima. A Goran je jedan od njih i mnogo mi je drago što, iako je dugo stajao na spisku ljudi koje hoću da pozovem, nismo se direktno znali i onda smo se nedavno upoznali i jebi ga, postoje ti neki ljudi koji kliknu i postoje ljudi koji ne kliknu, mi smo kliknuli i mnogo mi je drago zbog toga. To je tako. Hvala ti na tome. Hvala ti na gostovanju, hvala vama što ste nas slušali. To bi bilo to, vidimo se ponovo naredne nedelje. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.